Onda su kasnije botovi došli. Da, kasnije botovi. What is he doing? Oh, oh no. No. This did not happen. No. No. Ja, zato što sam... Samo, na, zadnja riječ kasnije. Kasnije su zadnju riječ. Nemoj zaboraviti sad priču. Ok, ok. Evo ja, za počet nešto ne. Uvijek moram se, uvijek nešto, ali uvijek nešto imamo, znači uvijek nešto imamo. Može. Uvijek, hajde. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u 6. epizodu Davkasta, podcasta u produkciji Bljeska Info. U današnjoj epizodi zasigurno najprofitabilniji trader u današnjem danu, osoba koja se bavi kriptovalutama, neko za koga ste definitivno bar jednom u životu čuli ako vas je zanimao pojam kriptovaluta, neko koji je u te vode jako rano uletio i nadam se da će mu to ići još bolje i bolje svakoga dana. Danas s nama u studiju Mihajl Pavelin, koji je prešao tolike kilometre kao i Leo iz prošle epizode iz Zagreba do Mostara. Dobar dan, Mihajle, kako si danas? Ja sam odlično. Hvala puno još jedanput na pozivu na ovaj podcast, evo baš me drago i svaka čast dečki na ovom podcastu, ja sam siguran da će ovo ići na jedan veliki, veliki nivo, tako da sve pohvale od vas, evo, ja sam odlično, kako si ti? Ja sam dobro, evo, bukvalno ono, dvije epizode za redom, ono, moram iskoristiti tu priliku, jes, stvarno, ali teško je iskreno, ono, znaš, trebaš biti skoncentrisan na čitavo gosta, gost treba biti skoncentrisan na tebe, da. Mislim, tebi je bilo ipak teško, ti se brčko dok smo mi snimali epizodu, ali ne samo što se brčko, znači, mi malo prije završavamo epizodu, onaj, ono, ja i Maminjo snimamo i kao šalješ ti, evo, ja sam sad, ono, kao 10 eura za radio, onaj, kako se zove, u signalima. Je, istina, znači, evo, sad prije neki sat vremena sam imao jedan dobar trade i od nekih 200 eura sam zaradio u tom tradu. Ti nemaš znači ni živa mira i nikad si na odmoru bukvalno. Pa nikako, evo iskreno mogu reći da sam stvarno jako puno provodim vremena za laptopom, gledam grafove, gledam svoju grupu da ljudima pomognem, gledam vijesti, samo čitam da to svoje znanje na neki veći nivo mogu, jer jednostavno ovo što ja radim treba jako puno vremena. Isto kao i Lea, mislim njega znam, od prije, od samog YouTube-a kao početaka njegovog, jer sam bio moderator, tebe znam još prije. Tako, znači, tako. Mi se znamo, a ne znamo se zapravo. Znači, nakon nekih 6-7 godina svih tih dešavanja se zapravo poznajemo. Znači, priča negdje počinje tamo u svijetu Steam-a, u Steam Origina, u svim tim periodima kad se zapravo bila fora ono, kad imaš Counter Strike Global Offensive na svom računu, kao ti si kralj, kao kad ga ti nađeš. Ajmo neki od tvojih početaka. Ko je na kraju krajeva Mihajl? Doćemo kasnije do tradanja i kripta i svega, ali čime se Mihajl od početka bavio od onih nekih klinac tih godina? Da. Znači zapravo okay. Što bi se reklo. Znači ja sam bio negdje 7. razred, osnovna škola 7. razred i mene ono šta klinac, jel igrao sam Minecraft ko svi, ono to je bilo ono sve u to doba, ono samo Minecraft poslije škole, jel neke druge igrice, ali što je bilo zanimljivo, ja sam se počeo baviti YouTube-om. A normalno ono šta dijete od 7. razreda od osnovne škole, šta, ne može teško da može uspjeti, ali jednostavno ne znam, ja sam u tom periodu dogurao do nekih 1000 možda pretplatnika, što je ono za mene bilo wow. Ono. U to vrijeme sam znao jako puno današnjih, reći, poznatih ljudi, ali u to vrijeme nisu oni bili poznati, nego jednostavno samo smo se družili. Jel? Tako da, i tako je to sve krenulo, bio je jedan prijatelj, mislim ja sam gledao sve te veće youtubere i oni su meni bili uzor, ali ja sam vidio da oni rade nešto, a to je da oni zapravo reklamiraju druge servere. Znači, ne znam, igraju na nekim drugim serverima Minecraft i plate im XY cifru, jel? I to je ono mene zanimalo, da li ja zapravo mogu to zarađivati i u 7. razredu, u 8. škole, ja nisam imao pojma o ničemu, jel, u smislu ono, zarađivanja ili tako nešto, ono, meni to sam jednostavno zanimalo i tako sam ja zapravo i krenuo. To je bilo, ne znam, moji prvi poslovi online su bili snimanje Minecraft servera za nekih $2 po videu. I šta je zanimljivo, ne znam, ja sam u tom periodu zarađivao, ne znam, evo, tjedno $5 i to je za mene bilo wow, čovječ, ono, $5, idem se kupiti, ne znam, kupovao sam maskice za mobitel, fidget spinnere i takve neke, ono... One neke dječje, tako da, to mi je ono baš bilo zanimljivo kupovati to ono, preko eBaya, pošto ja nisam jednostavno šta se mi razredi, ja nisam to nije neka amrež zarada da ja mogu, ne znam, s tim nešto napraviti, šta ono, $5 je, odeš na kavu 2-3 osobe i to je to, potroši se, jel, ako je negdje malo neki
jel, bolje mjesto, pa evo, kava, neke 2 eura kava. Tako da, jednostavno, to su neki moji početci gdje sam ja ono okusio to neko zarađivanje online i... Taj neki novac. Da, ali ja kažem, nisam imao pojma da je to novac, ono, šta meni znači neki 2, ono, meni sam to kao brojka, ja vidim, ne znam, fidget spinner košta $3, ja idem ga kupit, ono, da. To je to, znači sad razmišljam, okej, okay, sad moram još 2 snimiti videa da mogu kupit, ne znam, da mogu kupit tako neke, ne znam, ono, stvarno, ono, banalne stvari. Da. Znači, tu se pojavio taj Minecraft, snimanje s Minecraftom, da. Kasnije si prešao, znači, za gledaoce koji se, jer imamo i stariju publiku koja vjerojatno ne zna i nije upućena u te neke stvari, zapravo to su bile one Facebook grupe, da. Bile su engleske, bile su balkanske, tako gdje su ljudi zapravo pomoću tisuću mailova gdje su, koji su se kupili putem phishing sajtova, bi se pravile kombo liste na kojima bi bile, možeš naći PayPal, ne znam, od $2, možeš naći PayPal od $200. Tako je. Znači, to su bila vremena kad si se mogao kod dijete, pričam iz iskustva, jer smo tu, donekle, ono, bili smo u istoj sredini, znači, kad bi mogao naći PayPal od $200, ono, ja se osjećam bogato, razumiješ? Znači, baš tu. Kakva su tvoja iskustva bila, ono, kad si krenuo sa tim samim početima, kako si uopće snašao? Pa gle, ovako, mislim, realno ti sad znaš šta to znači, šta je to. Ali da, znači ja sam kao, zapravo da sad nadovežem se na onaj YouTube, upoznao sam preko tog YouTube-a jednog dečka koji se bavio tim i ono šta ja znam, ja ono sedmi, to je sad već bio neki osmi razred, prvi srednji, tad već ti neki početci bili vezano za te neke, ajmo reći, zamjene računa, ne znam, da. Ti meni Steam, ja tebi Origin, prodam ti, nađem neki Origin pa ti prodam i tak neke stvari. Da, trade. Da. ali na početku zapravo je to meni ono bilo sve, ajmo reći, igranje i ja nisam imao percepciju ni šta ja radim, jer realno to su, ajmo reći, neke stvari gdje je zapravo siva zona. Tako da upoznao sam tog dečka, on je meni uputio na strano tržište preko nekih foruma gdje sam ja zapravo gradio svoj profil, gradio svoju reputaciju. I to je tad negdje bilo već prvi srednji kada sam ja već imao nekako, ajmo reći, ozbiljnije poslove. Mislim, i zarade na neki način. Da, mislim, nisto ozbiljnije, pošto realno, sad ću vam objasniti šta je to zapravo bilo. To je ono jednostavno bilo kupi jeftinije, preprodaj skuplje. To je dropshipping. To. Nema tu ono puno filozofije, za to ne trebaš biti pametan, nego samo uporan moraš biti. Jednostavno, u tom je bilo moja upornost. Ja sam jednostavno tu upornost poljubljeno više nije, pošto ja kada sam to počinio, ne znam, meni je bilo dnevno $7 nek bude, $7 sam ja zaradio sad dnevno. Znači, preprodam neki account, preprodam nešto, neku uslugu, tipa radio sam isto tako sa followerima, ne znam, tebi treba sad na nekom profilu follower, ja napravim 100 accountova, idem sad tebi sve lajkati, idem te zapratiti. Jer kasnije se to pretvorilo u ozbiljniju stvar. Kad govorim o ozbiljnije stvari, to je bilo sa nekih 16 godina, to su bile, ne znam, cifre od 1000 do 1500 eura mjesečno u tom periodu. Ali kažem, opet, znači to je zarada bila, to je zapravo bila zarada 1000-1500 eura, ali ja jednostavno nisam to, ono, dok ja nisi platim. Nisi bendu na kraju igrajem, ono, kao nebitno. A mislim, realno, okej, okay, to je sad, meni, sad kad malo više znamo novcu i sve to, percepcija novaca, to je stvarno ono, lijepa cifra. Jer stvarno ti sa 1000 eura danas možeš lijepo živjeti. I ja sam... Mislim, kako je prvo došlo do toga? Došlo je tako što sam ja išao u školu, ne znam, ujutro idem u školu, popodne sam na laptopu, navečer odem nešto jesti i preko noći odgovaram poruke Amerikancima. Zašto je velika... Znači odmah se prebacio na stranu tržište, odmah. Jer si vidio, realno to je prava stvar. Mislim, zato što je meni bilo smiješno da pošto... Mi Balkanci kako i jesmo, znači prodali bi, ne znam, zbog 10 eura rodbinu. Meni je bilo smiješno da meni sad ide neko vara za 2 eura. Da. Znači, ne znam, ja njemu nešto idem dati, on meni prevari za 2 eura. Ja uopće nisam htio imati posla sa takvim ljudima. I onda sam se automatski prebacio na strano tržište, gdje sam stvarno sve moguće ono usluge radio. Ali kažem, nije to sad neko, vam reći, veliko znanje, pogotovo zato što sam ja, ne znam, radio te najviše te neke servise u smislu tebi treba, ne znam, lajkovi na Facebooku, 10.000 lajkova, 10.000 pregleda, 10.000 ovoga, nekakve, ajmo reći, logo, dizajn i thumbnail, ti znaš šta je thumbnail za YouTube i tako neki dizajn.
ja sam, ne znam, našao jeftiniji i samo prodao skuplje. Znači, normalno da će tebi jedan stranac platiti $50 za jedan logo, a na Balkanu će ti platiti $5, što je jako velika razlika, tako je. Bolje uzeti profit od 20 eura nego od 2 eura, ali tako? Da, tako. Tako da sam ja ono širio to neku svoju amrač prodaju na stranom tržištu, gradio reputaciju, radio sam na jako puno stranih foruma gdje se stvarno stekao ozbiljnu reputaciju i ne znam, po objavama sam imao po 30.000, samo za jednu, za jednu uslugu sam imao ono, po 30.000 pregleda na tim objavama. Da. I to se stvarno su ono išle. Cijenili su to stranci, vjerujem. Tako, zato što ono, čim ti imaš reputaciju, znači danas isto to tako, i danas sa influencerima i sa svima, da, ti kad da. Imaš reputaciju ti možeš sve prodati, znači ti možeš sve prodati. Tako je, možeš bukvalno maglu, znači tako je, u to vrijeme je bilo ono plus rep Mihajl Pavelin. Tako je, znači, to su neke stvari koje jednostavno ljudska psihologija tako funkcionira normalno, to je jednostavno logično, to se ne može izbjeći, ali stvarno jednostavno... Ja sam se puno trudio, evo, danas je došlo do toga da jednostavno od samog jednog biznisa mogu živjeti, a imam ih više. Da. Koliko danas zapravo, kad smo spomenuli tako te stvari, da se svašta danas može prodavati, šta misliš, previše ih je, ali šta misliš koliko je danas ljudi koji zapravo prodaju maglu, pogotovo u kripto svijetu, jer danas je kripto toliko kao samo tržište zastupljeno i previše ljudi koji su odjednom svi postali kripto mentori, kripto guruji, ti najbolje to možeš tu informaciju da dadneš. Ovako, sad ću ja reći ljudima nešto. Ja mogu na Balkanu skoro pa svu svoju konkurenciju srušiti, jer jednostavno znam jako puno i kako stvari funkcioniraju u ovom svijetu i mogu dokazati sve o svakome. Jednostavno je to tako, zato što danas je svako je, što ti kažeš, kripto mentor, kripto guru, svi znaju trgovati, a zapravo nema nikakve rezultati, je li tako? Tako. Nažalost je to tako, jednostavno danas ja, evo kažem, mogu isto tako, ne znam, izvaditi, ne znam, 5.000 eura iz banke, držati ih cijelo vrijeme u novčaniku, stavljati na Instagram, ići tamo, ići ovdje, ići tamo, vamo, tamo, i jednostavno će ljudi meni vjerovati zašto vide novac. Jednostavno, tako ljudska psihologija funkcionira, jel tako? Znači, ljudi će vjerovati ako vide, ne znam, novac, a jednostavno, inače... To je psihologija mozga, tako da čovjek tako zapravo je, jednostavno misli, e, ako on može imati, zašto ja ne mogu imati preko 3 dana, razumiješ? Tako a koliko je. Ti imaš godina iskustva iza sebe, razumiješ? Da, znači, problem je u tome što onda ljudi kad vide tako nešto, znači, to se dešava kod mene, znači, ja isto priznam, ne znam, tipa, jedno sam stavio prije, ne znam, par mjeseci, znači danas 6, tako prije možda 2 mjeseca, trade kako sam zaradio 400 eura u jednom tradu. Da. I sad 400 eura, kad pogledate, znači kad pogledaš 400 eura, danas ljudi rade za 400 eura. Da. Ja sam zaradio u 15 minuta. A nije 15 minuta, ali dobro, okay, bio, a reći u jednom danu. Da. Znači to nije mala cifra. Znači ja ne znam, ja živim sam, jel, živim sam i ja plaćam taj stan 400 eura. Sad, ne znam, ti sad pazi, znači ti neko mora živjeti tako u renti, jel, mora, a sad pazi, samo je 400 eura stan. Neko mora za 400 eura koja mu je plaća, platiti i stan i režije i sve, a tebi samo stan izađe 400 eura. I hraniti djecu i ne znam, tako je, i sa strane da izađe, da može izvesti djeci kupiti, znači, nešto, mi smo neće živjeti na krvi. Mi smo socijalno biće, mi moramo se družiti, mi se moramo jednostavno družiti, normalno, pa ja, bilo je dana kad ja sam samo bio zatvoren u prostoriju jednu i lud sam bio, jednostavno, mislim, to je sve cijena toga, jednostavno ti da bi danas uspio moraš se odreći jako, jako puno stvari. Ajmo se vratiti tu nazad, da ljudi ne bi misli kao ti si imao para, pa ono nisi znao šta ćeš s parama, pa si kao uložio u kripto, eto je kao što se vrti danas većina toga priče. Ajmo se vratiti zašto ti zapravo počeo, i siromaštva nekog i te neke želje za boljim životom. Pa okej, okay, je istina, znači nije ni meni u životu bilo bajno, znači nisam, ja sad ne želim sad ono, prodavati priču, nisam imao ništa, došao sam do uspjeha, to nije moja stvar, ali evo, jednostavno, nije da sam ja imao jako puno života, ali kao ono, zato kažem, uvijek sam zahvalan tati što je ono, stvarno napravio od mene, onog jednog ja mogu reći, nadam se da sam dobar dečko, jel? Slažem se. Ali da, mislim, nije to sad bila nekakva želja da ja sad, ne znam, iz siromaštva nekog želim ono, uspjeh ovo, ono, znači ni dan danas ja sad nije to neka vodilja da ja sad, ono, kažem, ono, prije nisam imao ništa, sad želim sve, znači, ne, jednostavno, ja samo volim raditi, volim zarađivati, volim imati biznise, znači, meni stvarno sad novac kao novac ne predstavlja ništa u životu, znači, ja mogu živjeti sa
1000, ne znam, ne, sa 150 eura mogu živjeti sa 1000 eura, mogu sa 10.000 eura živjeti. Znači jednostavno... Gledat ćeš ih isto na kraju. Tako je, da. Znači meni novac, percepcija novca ne znači ništa. I to kada sam shvatio, puno mi se promijenilo. Zato što jednostavno, kada ti gledaš na novac kao na nešto što moraš imati, nikad ga neš imati. Jednostavno ne možeš, zato što ćeš ti uvijek gledati, aha, ja sam sad zradio ovo, onda ne. A ti jednostavno kad pustiš da novac radi za tebe, znači da ti imaš nekakve tamo, znači da ne gledaš da ti radiš za novac, nego da novac radi za tebe, da imaš što više priljeva, i to je to. Onda ćeš shvatiti da ne znam, tu zaradiš 100, tu zaradiš 200, tu zaradiš, ne znam, 400, tu zaradiš ovo ono, i kad taj novac preusmjeriš u još jedan biznis, a ostaviš sebi, ne znam, 10% toga, zato što ti tih 90% ne znači puno, ćeš imati sve više i više, normalno. Baš to. Ali kažem, to što hoću reći je da ja nisam imao nikakvu želju sad kao zašto sam možda imao manje u životu, nego jednostavno volim, stvarno volim raditi neke biznise, volim, ono, kako se kaže, vrti lovu, ono, to mi je zanimljivo, da. I uživam u tome, tako da. Kad si osjetio prvi novac, to je ono bilo davno, već počevši na Facebook tim grupama, da, meni možda sad niko, možda nama na kraju kada niko neće vjerovat, ali ja to znam, ja imam, zapravo ti si mi pokazivao, znači to su bili oni Shopify računi, možda i ubacimo negdje, sa 8000 eura, znači mjesečno. Da, to su stvarno velike pare za momka od 16 godina, da ti imaš 8000 eura mjesečno. To je jako. Ali ti pa evo, okej, znači, nije sad opet, ja kažem, okej, zaradio sam 8000, ja sam od tih 8000, znaš sam da je PayPal uzimo. Da. Ja sam i bio, i dan danas. Da, ja sam bio maloljetan pa nisam ni PayPal ni mogu otvoriti. I ne znam, dođe mi PayPal, ja imam 500 eura na PayPalu i on meni uzme te novice. Zato što nemam 18 godina. Znaš, dešavalo se to. I pogotovo što sam ja volio te novice razbacivati. Ne znam, mislim, nije za pohvalu da ja sam volio, ne znam, samo na jednoj stranici imam 7 Ethereum-a prokockano. Da. Jednostavno, ja ne znam ja šta je novac, znam što u trenutku, šta ja znam šta je te novac. Sad pazi, tih 7 Ethereum-a, sad pogledaj sam koliko je toga, koliko je vrijednost sada toga. Razumiješ? Da. I to je samo na jednoj stranici, ne znam, na toj stranici, znači tamo govorimo o stake-u, tu imam ne znam koliko tisuća Dogecoina. Znači, razumiješ, jednostavno nisam imao percepciju, nego meni, ono što ja kažem, meni je samo bitno bilo da se vrati, da se vrati. Da, danas mi je bitno samo da se vrati. Bio si klinio, imao si neki, što smo pričali iz privatnih priča, imao si tu neku početnu lošu stranu novca, gdje te novac pogotovo to u smislu kocke. To jeste možda u tom trenutku bilo loše, jer si osjetio zapravo kolika je jačina novca i zapravo ganjala te sve više da više trošiš. Da. I onda dolazi do momenta kad zapravo većinu novca stavljaš u bukvalno ih bacaš, ono, doslovno. Da, je, mislim, da danas ja isto govorim to. Mislim, realno, ja kažem da bolje da sam to prošao prije nego sada. Znači, sve loše što se moglo desiti, ajmo reći, ti neke poroci, bolje da mi se desilo prije nego sada. Mislim, ne sada, nego kasnije. Sad pogledaj, tipa da se ja sad oženim, da ja rodim djecu i da nikad napravim djecu i da nikad nisam imao neke poroke i da sad idem dok sam u braku raj to, jednostavno taj brak ne bi funkcionirao. To je samo banalan primjer. Sad, ne znam, da idem nekakvu svoj biznis, nekakvu firmu otvoriti da me povede u tom smjeru, opet bi to propalo, razumiješ? Tako da je bolje... da si to okusio prije. Tako je, tako u onoj nekoj fazi kad ti zapravo osjetiš šta je život, razumiješ? Jel to u jednom trenutku postalo možda i tvoj najveći porok i ovisnost? Pa je, to stvarno jako puno, jako malo zna ljudi, čak evo tata će me gledati ovo tu, tako da tata nemoj se ljutiti, ali to je tako bilo. Ali ja kažem, ja nisam znao što ja radim, mislim, realno, šta sam ja mogao znati? Da, klinio koji ima pare i ne zna što. Da. Znači, malo, ja sam okej, ja sam izlazio van, ja sam puno trošio vani, ali okej, ja sam i ne samo da pričam o loše stvarima, ja sam radio dobro, ne znam, ja sam kupovao poklone, pa sam ja, ne znam, vodio nekakve večere, pa je, svi moji prijatelji koji su i danas sa mnom, znači nije on sad kao da... Da su tu zbog novca bili. Ne, znači ja sam uvijek njih upočastio i... I to, okay, je, ja to sam neka lijepa strana. Ali ja sam, ne znam, tipa, platio vozački, platio ovo, znači ono... Nisi ono sve za sebe guro, što ne, bi se... Ne, mislim, ja sam ištedio, ne znam, ja sam uvijek, ne znam, radio to da ja uvijek, ne znam, dignem 1000 eura sa bankomata i dam, ne znam, tati jedan dio. I stavim na štednju. I to je to. Znači, i ovo ostalo trošim, znaš, ono, uvijek on meni govorio šta će toliko novac, ne znam, sa toliko godina, znaš, ono, šta će toliko novac, ono, šta će ti, a ne znam, potrošit ću ga, ali jednostavno, kažem, ali opet, evo, što hoću reći, nije sve to samo zarada, ja sam imao isto jako puno ulaganja. Znači, ono, realno, ja sam morao uložiti jako puno da bi došao do tog... Prvenstveno u marketing. Da, pogotovo ja sam, ono, u marketing, stvarno, veliko cifre, ono, uložio. Jer,
što smo pričali, ti si Mihajl Pavelin, ok, stoji, ti si počeo tradat sa, znači počeo si ući u tu kripto scenu i to je, u stvari kako je počelo to, kako je došlo do toga da ti kreneš s kriptom? Ja sam počeo tako što ja sam bio maloljetan, ja novac nisam mogao nikako primati i kako ću preko kripta. I nisam ja sad u tom trenutku, ja sam, ne znam, tako prije nekih 5 godina zapravo, prije 5-6 godina sam ja prvi put ukusio taj kripto. Ali ja nisam to gledao kao nekakvu zaradu, ništa, nek se ja sam samo za način plaćanja, pošto mi u Zagrebu imamo Bitcoin bankomat i ja sam primao uplate preko kripta. I ne znam, skupim, ne znam, 100, 200, 1000 dolara, nije bitno. I kažem, ja idem ja u Zagreb, dići taj novac i to je to. Tako. I meni sam koristio se taj kripto, jel, samo u svrhu načina plaćanja, za moje Shopify store-ove, shopove i tako druge stvari. Jednostavno, PayPal sam novac trošio na eBay-u, ne znam, Wish-u i takvim stvarima, ali ovaj novac preko kripta sam dizao jel, u cash da bi mogu jednostavno, ne znam, trošiti i to je to. Da. I, to su moji amreći ono početi sa kriptom. Da, i dolaziš do toga, koliko ti je trebalo godina edukacije da bi ti došao da danas možeš imati koliko članova u svojoj bolje pitaj koliko je potrebno novca da izgubiš. Da, naravno, mislim, svaki posao, online posao, malo prije što sam, to je prošlo epizode što sam spominjao sa Leom, svaki online posao je rizičan. Da. I što kaže on sam, znači na početku moraš znati da ulaziš na svoju odgovornost i na svoj rizik. A kripto pogotovo, razumiješ? Jer to nešto, evo imao si iskustva vjerovatno i sa tradanjem skinova u Kanteru. Da. Znači, kreševi, tradanje, onaj CSGO poligon pa rulet i ostale stvari, razumiješ? Znači, to je kad staviš nož od 300 dolara karambit, ti moraš biti svjestan da u tom trenutku kad je tebi ga bot onaj uzeo, da si ti taj nož izgubio. Jednom nogom si ga izgubio, razumiješ? A drugu ruku možeš ga uduplati i dobiti 600 dolara. I onaj zapravo... Koliko je rizika bilo potrebno uložiti pod navodnicima za sve to da dođeš do? Pa evo, pošto ja kažem, imam tu nekakvu grupu gdje ja zapravo učim ljude, ja uvijek kažem nemojte ulagati novac dok ne naučite. Znači to bi svima preporučio, nemojte ulagati u novac u kripto dok ne naučite šta je zapravo to je kripto. Jer jednostavno vi ćete 100% izgubiti. Znači vi ćete 100% izgubiti taj novac, pogotovo ako idete futures tradati gdje vi idete sa nekakvim leverageom tradati, jednostavno to je onda kocka. Znači ti ako ne znaš šta radiš u kriptu, ćeš izgubiti novac. I to je realnost, tamo što ljudi vide, ne znam, na TikToku, ovaj vazi vreću para, ovaj tamo, ovaj van, ne, ljudi vam uzimaju novac tako što ćete vi njima platiti da učite. Znači ja to koji, ja dajem tu uslugu, ja to vama sad govorim realno, znači 90% ljudi koji radi takve stvari po, ne znam, po TikToku, Instagramu, ovo ono, će vam uzimati novac i pokazuju vam taj novac vaš, a ne od tradanja. To je realnost. I to je realnost. Grupa članarina. Tako je, to je realnost. Znači ja isto to radim, znači ja ljude nudim uslugu svoje tradove da ja njima šaljem i to je to, ali morate znati ljudi da većina takvih, ajmo reći, mentora i ne znam, ljudi koji nudi takvu uslugu pokazuje novac koji oni zarade preko vas. Tako da potreban novac koji za početnika, jednog, ja uvijek kažem bez edukacije ne posjeta novac koliko je potreban. Zašto jednostavno ti da bi... Koliko je potrebno? Kad bi krenuo sad s kriptom, kad bi... Ti možeš sa 10 dolara početi. Znači ti možeš sa 10 dolara početi, ali... Moraš biti pametan da počneš 10 dolara. Da, znači pazi, ja sam imao slučaj, moj prijatelj je uložio 50 dolara i sljedeći dan imao 2500 dolara. Preko noći zaradio koliko novac na 50 dolara uloga. I šta je bilo, ja kažem, prijatelju moj, ovo ti je jackpot, ovo se dešava jedan put u životu. Izvadi to. Ne, kao, neću ja izvaditi, kao, nadaš ću to još. Dobro, ja rekao, ok, gledaj, prijateljski savjet, izvadi to. Ajde, ja ću ti pomoći da to digneš u kešu, nije problem nikakav. Ne, to kao, ček da još naraste. I sutra on mene zove Miha i meni je ostalo 100 dolara od ono. Pohlepa za novcem, a? A ja sam isto tako bio. Ne znam, ja sam prije prošli tjedan izgubio u jednom tradu 500 eura. A bio sam, ne znam, 400 eura u plusu. Zašto? Zašto me pohlepao? Ono, znači, ja imam svoj sistem, strategiju tradanja i meni se nije, znači ja kada sam trebao ući, nisam ušao u trade. I ono, to je naraslo, ja sam rekao, ma jo, ne znam, daj da sad uđem. Pa još raz, ušao sam zapravo i ušao sam u kasni trenutak, mogu sam uzeti, stvarno još je naraslo, ali nisam pokupio to, zašto sam trebao tog tradea više zaraditi, ali sam očekivao veću zaradu i nisam jednostavno pokupio i palo je, jednostavno sam izgubio. To je ta strana gdje ja u svima kažem 20% je znanja, 80% emocije. Da. Psihologija je stvarno u tradanju
Zato što vi nemate... Trebaš imati osjećaj, ljudi ne razumiju, ali trebaš stvarno imati osjećaj. Znači, ali to ljudi ne razumije koliko je zapravo emocija unutar toga. Znači, da. Previše emocija. Mislim, kao, zato što sad... ti imaš, znači ja ne znam, sad što prekidam. Ništa, samo ti. Ti si emotivno vezan za taj novac. I ljudi ne ulažu novac koji su spremni izgubiti. Ne znam, ja sam bio psihički, ono, ne znam, koliko sam ja na početku, zašto sam isto tako kao i vi gledao, ne znam, mentore koje voze, ne znam kakve aute pokazuju, ja sam isto tako na početku. I koliko sam ja bio emotivan vezan za taj novac, da sam ja ono, psihički bio ono totalno u banani zato što sam izgubio taj novac. Sad, znači ja ako izgubim, mene bolo briga. Ne znam, ja sam u tom trenutku izgubio 500 eura, ošao kasnije kao u bolu me briga za tih 500 eura. Znači ono, nešto uopće živcirat nije vrijedno mog znanja. Da. Zdravlja. Ni vremena, ni zdravlja, da. Na kraju krajeva. Spomenuo si pad, odnosno da gubiš trade. Nije moja branša, ali... Zašto ti guru mentori, kripto mentori ne stavljaju svoje, znači, šta je fora na kraju krajeva? Zašto ljudi misle da ćeš svaki trade proći kad nećeš? Jesu li ljudi, evo ti kao mentor i neko ko se bavi tradanjem mečeva, ovih ču mečeva, ostade mi Nixa i Leo u glavi, kripta, da li zapravo njima govoriš da će naravno izgubiti neki trade u samoj edukaciji svemu? Ovako, znači ja kažem, ti znaš za tu moju grupu što ja vodim, da. Zadnji mjesec dana nijedan pad nije bio. Ali ovaj pad koji se meni desio, to je bio moj samostalan trade koji je bio riskantan, pa ja sam ga išao na svoju ruku i to je to izgubio sam. Znači ono, to je taj jedan pad što sam imao unutar zadnjih mjesec dana. Ja jednostavno, zadnjih mjesec dana u grupi i koju šaljem, mjesec dana nije bio jedan pad. Ali je bilo je, ne znam, dva mjeseca prije bilo je, ne znam, tri pada za redom gdje je ono bilo veliki gubitak. Znači, tri za redom. Bilo je 13 tradova profitabilno i onda tri je bilo negativno, odšlo, ne znam, 40% u minus u jednom tradu. Zato morate ljudi, znači, ja s ovima kažem, nemojte nikad, znači, ono, kad neko kaže daj da uložim 50% od svoje banke, jel, ili 100%, to je onda kockanje. Jednostavno, masa ljudi ne gleda to tako, ali jednostavno ako ne znate što radite, to je onda kocka, stvarno velika. I šta se desi sa članima tako kad imaš tri zapravo trejda za redom koja padaju, ili ti za njih ispadaš lažu skane? Pa ne, zapravo zašto sam ja izgradio svu svoju reputaciju i... Jesu li svjesni da mogu upast? No, normalno, ne, ja svima kažem, ljudi, znači vi ulazite na svoju vlastitu odgovornost, znači ovaj novac koji imate, zaboravite na njega. Znači nemojte lagati ono nešto što ne možete izgubiti. Kad stavite $100, ne znam, lupam, zaboravite na taj novac, skoro da ga nemate. I to je to. I tako ćete jednostavno moći jedino nešto napraviti u kriptu ako vi taj novac koji zapravo stavljate unutra, izgubite emocije nad njim. To je to. To je jedina, ajmo reći, to je ono, jedan veliki step za napredak u kriptu. Jer ako ti imaš, ako ti emotivan vezan za nešto, ti ne možeš, ono, nećeš moći izgubiti, znači, neće svoje osjećaje moći to podnijeti. I onda će psihički se ono otići, nije mi se da vam desilo da sam tako ono, završio, ono, psihički sam bio toliko vezan za to, mislim ne kao za novac, nego jednostavno za gubitak što sam pao, ali kažem, evo, stvarno ja i svima kažem, svaki trade je riskantan, znači svaki ulog je riskantan, ali ono, ja sam tu da ja vam pomognem, da to bude dobro i da to bude profitabilno, kažem, zadnjih mjesec dana nije pad u grupi i svi su ono prezadovoljni i kad padne, niko nije ljut na mene zašto sam stvorio reputaciju takvu da jednostavno imam povjerenje ljudi i to dokazujem svojim rezultatima. Jel misliš da je na nas više influencera, tradera ili pravi kripto tradera? Pa normalno influencera. I... Ja, evo kažem, ja jednostavno, sve stvar, znači ja svoje rezultate dokazujem profitima, znači ono, ili padom ili profitima. Ali ne s novcima. Znači ja sam samo jedan put u životu stavio na story koliko sam zaradio u tradu. Sad, to je bilo sad, pošto sam imao nekakve, ja vam reći, scene s nekim fake guruima, pa sam ono samo malo stavio na story da ih malo... Spustiš nazad, da pokažeš ko je tata. Da, zašto jednostavno, znaš ono, kada mi ide neko govorit koji, mislim sad neću nikog imenovati, ali kad neko ko nema nekako znanje, znači ti možeš znati sve u kriptu, ne znam, sve moguće pojmove. Ali ako ti to ne znaš primijeniti, džabe ti sve. Da. Znači ja hoću rezultate, ja hoću tradeove gdje su profitabilne, znači pokaži mi svoju strategiju, pokaži mi postotak koji radiš, a ako ti radiš neke rezultate, tad možemo pričati. Znači nije sad ono, normalno da ću ja sa svim saslušati svakoga, ali ne može mi neko reći da on zna o kriptu ako nema rezultate, ne znam, tipa zna teoriju, ali nema rezultate, znači džabe ti ta teorija, znači treba mi praksa. Razumiješ? I onda sam to stavio jedan put u životu i kažem više nikad, ne želim, ja stvarno,
mrzim, ono to kad se, kako se kaže danas, fleksa parama. Gasira. Da, znaš ono, nema mi smisla, kom si ti dokazuješ, znaš ono, kom si ti dokazuješ, znaš, ja ću, ne znam, čist primjer, sad, okej, okay, zaradio sam XY, nije bitno. I šta ću ja sad ići i to pokazivati kada ću ja ovak nekako potrošiti na sebe, znaš ono, neću na ne znam, Petrića potrošiti, nego daj meni, okej, okay, ja ću, ako se radi to, idem ja potrošiti, okej, okay, i to je to, zašto bi ja sad pokazivati taj novac? Znaš, nema smisla. Ali se ljudi pale na to. Da, to je više to. To utječe psihički na ljude da oni uđu u tvoju grupu. Tako je, znači, baš to, što si spominjao, ja ne mogu... Evo, mogu da se nešto kažem, ne znam to. Znači, ja kad sam pokazao taj novac, znači, ja sam imao preko 50 ljudi mi se javilo. A dan prije mi se ne znam javilo 10 ljudi. Sam kad sam pokazao novac. I to je to što utječe jako puno na ljude, taj novac. To je ograničenost Balkana. Da, i kažem, ono, stvarno, čitao sam knjige dosta, ali... Ne one školske, nego vezan za ljudsku psihologiju, tako da ono, te neke stvari stvarno ono... Isto tako u dropshippingu fora. Da. Kad imaš sajt gotov, koji ti pravi pare, znači imaš sajt koji je napravljen i sve to fino izgleda. Ali tog lika koji se želi učlant, briga za sajt. Da. Dok ti njemu ne slikaš Shopify dashboard, razumiješ? Znači, to je ono što smo mi ograničeni na tom dijelu. Dok ti ne uskaš svoj Binance račun, to što ti imaš znanja da možeš njega podučavati idući 5 godina, a da on sve polako i postepeno uči, ništa. E to je ono nešto što trebaš, što se treba promijeniti općenito na Balkanu kao kod ljudi, ali teško. Ne može, teško. Takve stvari, ja mislim da na Balkanu jako, jako teško da se mogu promijeniti takve stvari. Jednostavno, mislim da smo mi dosta ograničeni kao narod ovdje. Znači, ja kažem, ja sam imao jako puno kontakta sa ljudima iz raznih sfera, ne samo kripta. I ja kad pogledam zapravo koliko oni, način razmišljanja njihov koji im je usađen u glavu, jednostavno, jako mislim da je jako, jako teško to promijeniti. I to je velik problem. Ne samo vezano za, ne znam, online biznise, nego za život općenito. To je za život jako opasno. Zadnji mjeseci, ja moram se dotaknuti ove teme, pitao sam Edina, želim čuti tvoje mišljenje. Zadnji pola godine, ako ne i jače čak od toga, već znaš šta ću naslušati. Ne znam. Znači, provlači se kroz TikTok najviše. Trade grupa koja zapravo zgrće pare, znači ja mislim na više na članovima nego na samom kripto. Znači, to je zapravo, to je TKD Investing. Ja želim to spomenuti, ne zbog tebe kao osobe, nego zbog ljudi koji gledaju ovaj podcast i koji će možda sutra otići kup to i zajebat se. Da. Razumiješ? Ok, znači, ja neću reći da li će se zajebat ili ne. To je kojim samim procjene. Ne volim, stvarno ne volim, poštujem svaki biznis, znači svaki biznis poštujem. Ja od TKD Investigu znam jako puno stvari koje na Balkanu niko ne zna. Da. Ja stvarno ne znam jako puno. Rekao si mi puno informacija. Da, i to ne želim reći u javnost. Znači ja, nije ovo sad nikakva prijetnja da ne bi bilo, ali znači, ja mogu, kažem, već sam spomenuo svoju konkurenciju, mogu uništiti. Ali ne to... želim, znači ono. Nemam neko dobro mišljenje i to je to jedno što mogu reći. Pa realno, mislim, i ne treba nikome uništava posao. Da. Mi smo pričali jučer, opet treba znati i kažem, to. Ja to što on radi, treba i to znati. Da su mi razumijeli, to treba poštovati. Ali na neku ruku, djecu koja, većinom 100 djece, ja pretežno mislim, djeca koja zapravo su ono i maloljetna, 90% njih koji su željni tog nekog novca i Dubaja i Bošeja i preko noći svega toga, kojima se zapravo ne može objasniti, kao, nećeš imati onaj Porsche preko noći, razumiješ? U bilo kojem poslu, znači jednostavno ne može, ne ide. Kažem, jednostavno taj TKD Investing radi tu neku stvari, znaš ono, ako ti sam nisi dovoljno pametan da razumiješ neke stvari, znaš ono, ko sam ti ja da... Onda nek ti uzima lovre. Jednostavno, kažem, ja sam se isto obekao na takvim stvarima, znaš. Ali, znaš, ja se vodim onim, meni dolaze, znači meni se javljaju ljudi, ne znam, ne preko, kažem, ja TikTok za marketing najjača platforma, nema jače. A ti je ne koristiš? Ne koristim, da. Bukvalno. Znači, zašto ja ne mogu koristiti? Znači, ja imam toliko posla, meni se toliko ljudi javlja da ja ne stignem sve. Da. Ja ne mogu, ja jednostavno, kao prvo psihički, znači ti moraš razumjeti da odgovarati na tolike poruke, jako je teško psihički. Da. I ima dana gdje ja stvarno poludim i ono, bacim sve, ono, boli me. Bukavno, ti si ono došao u Mostar, laptop nosiš, šta se... Ja sam radio, dok ste vi snimali, ja sam radio sve. Mi ti govorim, ajos, do ponedjeljka ostane samo kao ne mogu, moram raditi. Mislim, razumijem, ali u jednu ruku, jel te donekle psihički pojeo taj posao? Da, jako. Jel te uništava psihički trenutno? Da, jako. I tog sam svjestan. I kažem da zdravlje nema cijena, ali jednostavno,
znaš, ono, svima kažem, ne isplati se, ali jednostavno sam radim tu grešku da se jednostavno psihički, ono, stvarno, jako sam umoran od svega toga. Ali, kažem, ja jako to volim. Ja jako to volim. Znači, ja ne mogu, ono, ne mogu ja sebe zamisliti da ja ne radim nekakve... Da ne odradiš trade u jednom danu. Znaš, ono, ja idem spavati i, ono, prije spavanja, baš mi zanima šta će se desiti uvijek, znaš, ono, šta će se desiti, šta će se... Znaš, ono, probudim se, vidim, aha, to je cijenje, to je ovo, znaš, ono. Ali da, psihički je jako, jako, to je teško, podijem sve, ali, evo, kažem... Je sanjio ikad margine i ono... Do, adi nisam, ono... A iskreno, ali u jednu ruku to prestaje... Da, opasno, opasno je to, pazi, može biti bolest čak. Da, je, istina, opasno je to. Jer kažem, ja sam, znači ja... sam se doveo do toga da jednostavno imam problema sa jetrom, da me boli od sveg tog, od tog jel, nam reći, psihičkog napora, zdravlje se ono, dovodim u upit, ali kažem, ne radim to zbog novca, ne radim zbog ničeg drugog, nikakve slave, jer kažem, znači, ja isto svima kažem, ono, znači, ne mogu sad nešto pohvaliti, sam nešto, nam reći sad nešto velik, poznat, ono, bilo je, znači, ono, tipa ljudi koji se žele sa mnom slikati, tak neke stvari. Ja ono, okej, okay, znači, može slika. Da, rađe me pitaj, znači, ono, e, Miha, ne znam kako se zove, napravio sam ovo, jel bi može neki savjet, znači, meni to draže, znači, nego sad slika, znači, ono, slika kao slika, ja sad, znači, ja sad ljude poštivam. Kao ono, slika mi profit. Da, znači, ono, slika mi profit, to je to. Baš to, ali ne, više ja mislim da Mihajla Pavelina znaju kad se spomeni ono kripto svijet. Da. Aj, rećemo, znači, da kako smo to podijelili na neke influencere, tradere i zapravo prave kripto tradere. Koga bi stavio sa svoje desne i lijeve ruke od kripto tradera? Nema ih ono kao puno koji su legit, da. Ali koga bi ovako mogao izdvojiti sa svoje lijeve i desne strane? Pa evo, jednako mogu spomenuti da znam da sam ono... Pošto ja nikom neću... Znači ja neću nikom reći da 100% nisam siguran. Znači mogu biti 90% siguran kao ono, ali ako nisam 100%, pošto sam vidio na svoju ruku jedna baklava i krifa. Da. Znači, to su dečki koje sam upoznao i rade takav posao da upravljaju sa velikim novcima. Stvarno, rade, znači, i to je to, znači, više nikog ne bi mogao reći da je, može neko legit, znači, oprosti, ako nisam nekog spomenuo, znaš, ali ja, dok ne vidim uživo... Tako je, šta se dešava, ne možeš ne govoriti. A baklava je isto osoba koja je stvarno nekako, kako ga ja pratim, prizemna. I nekači novac, nekači auta, osim kada ga smaraju po anketama, pa ono, koji auto voziš, daj brate, onaj, ali općenito kači samo profil, znači, baš prizemno da je složio s tobom. Ja sam s dečkima bio u Beogradu i kažem, to mi je bilo, probali smo se pre dobro, Beograd je stvarno ono grad koji ono, živi. Živi noću, živi dan. Da, stvarno. I... Je lijep uživo baklava, pošto ga ljudi ne znaju jer ono ne prikazuje se. Ma nije lijep, ružan je čovječe. Kripto me. Ružan. Zato ne želi pojaviti, zašto je ružan. Ja ne želi da se pokaže, šta će. A čuva taj svoj identitet. A to da, to isto poštivam, ali kažem, evo, ja kad vidim nešto uživo, to je to da je legit, onda mogu reći da je legit. Za ovo drugo, znači za nikog ne mogu garantirati, za nikog ne mogu drugog reći, osim za njih dvojicu. Šta se dešava kad si ti zapravo krenuo u kripto svijet i krenuo neke prve ozbiljnije pare zarađivati? Što su tvoji roditelji rekli na to? Pa, prvenstveno kako... otac jer je imao iskustva od prije, jako velikog iskustva od prije. Moji roditelji su rastavljeni, nažalost, jel, prije, mislim, nažalost, tako, znaš, ja sam jednu godinu imao i znaš, ko sam ja njima da govorim ovo ono i to je to, znaš, ja volim jedan i drugo, to su moji roditelji, jel. Da. Ali tata, jel, on je bio ono, jel, kao, to ti može sve jednog dana puknuti. A mislim, normalno, znači normalna priča. Znači, da, standardna priča, roditelja. Ali nije ono kao sad, ma moj tata je to govorio, znači, to su jednostavno roditelji, moramo se pomiriti s tim. Znači, u svakom trenutku može puknuti, u svakom trenutku ovo, svakom ono, znači. Ali stvarno, moj otac ili tata stvarno mi daje takve ono, dobre životne savjete koje su jako dobri, ali ja ih ne poštivam. Tipa, ne znam, prvo banalan primjer za svoje zdravlje. Znači, on meni kaže, Mihael, vrijedan toga. Ja kažem, a ne znam je li vrijedno, ali ja to volim, znaš, ono. Da. Ja to volim, znaš, znam ja, on i sam vidi, da kad ja s njim pričam, on mi govori, Mihael, kao, šta ti je, znaš, ono, kažem, a ništa, ono, boli me, ono, jer... Učila margina dole. Znaš, ono, da, znaš, ono, živicu, ono, puca, znaš, ono, ne mogu, znaš, ono, želim s nikim pričati, znaš, ono, i on to vidi, znaš, ali jednostavno, ja sam tako da se ja volim na svojoj koži opet. Jel bi si ikad odmakao od kripto? Pa ne znam. Da ti počne još više narušava zdravlje ili bi stvarno išao ajde dotuci me brate. Jel vrijedan Bitcoin koji je sad pao ispod 20.000? Jel vrijedan? Znači jel vrijedan? Pa ali opet da se ne bavim kriptom, bavio se nečim drugim. Znači bavio bi se nečim drugim. Nazdravlje. Nazdravlje šefe. Bavio bi se nečim drugim.
Znaš, ono, kažem, jer ja, znači, to ti je ono, meni svi koji poznaju, znaš, oni svi kažu, ma da, Mihal, ti cijelo vrijeme, znaš, u tome, znaš, ti si cijelo vrijeme u nečemu, znaš. I to je isto, znaš, ono, ako nije kripto, u nečem drugom, ako nije to nešto drugo, u nečem samo ne bi bio rob sistema, jel' tako? A pazi, ovo, sad ću nešto reći. Znači, gledao sam razne podcaste, kada mi neko kaže da kao od 9 do 5, to, ono, te fore kao da to ne valja, vamo tamo, mogu sam reći da je debil. Znaš, ono, nema me zezat. Kako, šta, znaš, šta znači biti rob sistema? Znaš, pazi, nekad je 9, od, znači od 8 do 4 bolje raditi nego ovako. Znači, ja, ljudi, ja sam radio molaraj, znaš, ono, ja sam krećio. Znači, za nekih, ne znam koliko je bilo, 20 eura dan, znaš, ono, super, ja sam, ono, ja sam bio tad ono puno psihički zdravi i sretni nego sad. Zato što jednostavno, kad ti radiš, ne znam, 12 sati na dan i tak neke tipa, svi nešto kažu, znaš, ono, on ima love, ne znam, on je otvorio firmu, ima love, ali... Ali on nije sretan. A ne to, nego koliko on mora vremenski uložiti u tako nešto da bi napravio, znaš. Tako jednostavno, velika razlika, velika je sad razlika, ajmo reći, to kad neko kaže, hvala, kad neko kaže, to rob sistema, ovo, znaš, to su gluposti. I sad pazi isto logično razmišljanje, znači ti kako ćeš napraviti kapital? Ne može ti s neba pas novac, pa ti moraš nešto raditi. Ja da bi se radio osnovni kapital za tvaranje. Ja sam u srednjoj školi konobario, znaš ono, za 20 eura, 12 sati sam radio, ne znam, spao sam na kranov pločama, ako smo negdje, znaš ono, jednostavno, znaš ono, ja sam znojan, ono, prljav. Da, to što smo pričali, nisi došao, ne znam, nisi bio tatin sin pa da ti je tata dao 5000 eura pa da ti uložiš kripto. Ti si morao početi od nečega od tog moje raja za rad, da bi uložio u kripto i da bi došao do ovdje, razumiješ? To je poenta koju ja hoću da pokažem, da, razumiješ? Da, i nije sramota, znaš, ja sad, znači, ne znam koliko će ljudi gledat ovo, ali ja kažem, ja sam radio malo raja, ja sam radio, ne znam, ja sam konobario, ljudi, nije sramota. Znači, ti sam ono kao, aha, ja sam u manduri, ja nemoj da me niko vidi. Pa čovjek malo, pa ko će ti okreći, ko će ti spojiti, ko će ti ovo nešto napraviti. Ljubi, da. Ono, šta bi bilo da nema majstora? Znači, da, ono. Šta bi bilo? Tako ne bi bio lijep studio. Ovako. Da, istina. Da, baš lijep je. Tako da, znaš, što tiče samo činjenice, to kao kad neko kaže rob sistema, znaš, velika je tu, ajmo reći, velika je... Široko je pojam rob sistema, znaš. Da. Neko ko ima pare rob sistema. Da. On potpiše ugovor, eto ovaj će firma uspjeti, evo ti 50.000 eura, ovo ono, znaš ono, i to je to, znaš ono, imam veze u policiji, imam veze, znaš, i on je rob sistema, on ne smije ništa napraviti. Dok neko koji nema para ode u prirodu, ne znam kako se zove šume ove vaše, jel, pokraj... Ode na panjevinu. Evo, na panjevinu, ode u prirodu, kampira, on je slobodan, znaš ono, on je slobodan, znaš, velika je tu, znaš ono, kad neko kaže rob sistema, tako da, ja isto planiram u budućnosti otvoriti neku svoju firmu, ne vezano za ovako nešto preko interneta, nego bih htio, znaš, baviti se svojom strukom, pošto ja sam, jel, završio, mislim... To mi nisi rekao, ali taman premijerno. Da, htio bih otvoriti svoju firmu, znaš, završio sam tehničku školu, pa bih htio, znaš, baviti se tako nekim stvarima, znaš. Jer jednostavno, to mene struje jako zanima, znaš, mene struje jako zanima, znači, mene zanima... kako se jel postavlja struja, kako se znači, uzme hilti, kako se od točke B provuče, znači, to mene zanima, znači, i to nije sramota, znači, možete neko reći, aha, kao joj vidi ovog, znači, meni to nije to sramota reći. Šta te briga, da. Ganjaš svoje, ali ti si općenito lik koji šta te briga, da, kao ja ono večera s Tanja Savić, već molit, pa šta me briga, šta, jel Tanja zna ko sam ja, ne zna, doviđenja, hvala, ovdje ako je zna. Pa nije, jednostavno, znači, gledam tu svoju priču, ja vidim, kažem, dobra stvar što sam ja, umjesto knjiga iz geografije hrvatskog, mislim to isto kažem, nije pohvalno, ali ja sam, ne znam, čitao ljudsku psihologiju, znaš, ono, manipulacijama ljudima, kako to funkcionira, kako te ljudi, znaš, ono, kako varaju, kako ovo, ono, čitao sam o financijama i tim nekim stvarima sam čitao, gdje sam stvarno jako puno naučio, znaš, koliko su ljudi zapravo... Znaš, pokvarena bića. Tako, znaš, ono, ograničeno, od povijesti, od pamti vijeka, jednostavno, to je tako. I, evo, nažalost, meni je žao stvarno što, kažem, ja izlazim, ti sam znaš da ja izlazim, da. Izlazim van klubove... Ali ne živiš kao Leo, u smislu ne živiš život kao Leo, Leo je ono svaki dan, znaš, da, negdje, okay. A ti si ono preko tjedna, znaš, zatvoren, trejdaš, ovo ono i onda uzmeš ono kao sebi vikend, ok, ajde, dobro, okay, znači, pazi, ja živim u Zagrebu, znači ja sam živim sad u Zagrebu, pošto evo, kažem, bio je potres tamo gdje sam ja prije živio, to je bio Sisak, jel? I meni su prijatelji u Sisku, znaš, ja imam Lea i još jednog prijatelja u Zagrebu i to je to. Tako da ja ne izlazim zbog toga, znaš. Ne samo kao ja, samo neki geek tamo koji će cijelo vrijeme, jednostavno, znaš, I različito je društvo. Tako je, znači meni su prijatelji u Sisku. Ja da sam u Sisku, vjerojatno bi stalno izlazio.
što je znaš, ono, nekad loše. Znaš, i bilo je puno situacija gdje sam rekao prijateljima, neću izaći van, i oni, daj, nemoj zezat, ono, kao idemo van, idemo se zezat, ono. Ja sam htio ići, ne znam, tradat, pisat neke knjige, ono, Znaš, jednostavno, ali to je to, to je taj neki put gdje ti imaš puno odricanja da bi nešto napravio i priuštio bi se u životu. Kakav je Mihajl kao učenik bio? E, pazi ovo, znači, ja sam se ono, jako bojao škole. Znači, ja sam se jako bojao škole. U smislu? U smislu, znaš, nisam bio neki dobar učenik, ja sam prolazio 4, znači, ono 3,5 cijelo vrijeme. Hoćeš bolje u nas ti, ono, prosjek 2,5 i dobar, kući sam, ali, znaš, ono, ja sam se bojao, znaš, ono, tih nekih predmeta, ono, učio sam, ne znam, ja sam ti imao jako puno, ne znam, treći i srednji, ja sam ti preko noći učio, pio 5 kavi, samo da ja potpišem taj test. Red Bulla? Tako je, da, ne zapravo ne, kave, ali ono crne, onako, ono, pol litre i to je to. I jednostavno škola meni uopće ne zanima. Znači, ja, i u četvrtom srednje sam ja pao predmet. A? Pao sam predmet. I to me srušio profesor koji je bio, ne znam, srušio preko u generaciji, jedan ti srušio, ne znam, po 30 učenika u četiri razreda. Znači, stvarno ono, znaš, da, jednostavno ima neke komplekse, neće sad uzeti to. I ja sam tu pao u depresiju, čovječ. Ja u četvrtom razredu želim možda neki faks upisati ili tako nešto. I ja sad ono, pao sam depresiju, znači ono, svi moji prijatelji zadnji dan, svi piju, ma meni nije bilo kakav alkohol, kako ono, kakvo zezanje. Ne, čovječ, ja sam, meni je srušio, ono, da sam si to dopustio u životu, to se nisam mogao kao prostiti. I sad možda hvala Bogu da se desilo, zašto da sam upisao faks, vjerojatno ne bi, znači ono... Nikad s ovim počeo, vjerojatno. Ali ne, pa počeo bi normalno, ali ne bi do te mjere došao. Da. Ne bi mogao vam reći napraviti toliko mojih uspjeha, jel, što za mene znači uspjeh, ne bi mogu napraviti, zašto jednostavno taj faks bi me, ja mislim, uništio. Šta se dešava kad skontaš zapravo da, vjerovatno imaš iskustva s time, ako ne direktno, onda indirektno, čovječ, ovaj lik zaradi moju plaću u jednom danu. Razumiješ, to je ipak pojam da ti zaradiš nečiju plaću u jednom danu, živiš od toga, plaćaš stan, živiš sa strane, donedavno doćemo i do teme auta, znači točiš gorivo, kupiš sebi samostalno svoje auto bez ičije pomoći i tako neke stvari. Čovječe, to je ono, znaš, kao wow, ej. Da, ali pazi sad ovo, pazi, zašto je to došlo toga, zašto ja ne razmišljam to kao da je wow, znaš. Ja sam kupio auto, taj. Nisam mi razmišljio. Okej, imao sam prometnu nesreću, evo. Hoćemo li sad ili ćemo kasnije? Pa evo, ajde, možemo kasnije, sam da ispričam priču. Ja sam kupio sebi auto, ja uopće nisam bio sretan. Znači, ne znam, dao sam 30.000 eura za auto, nisam bio sretan. Znači, meni svi čestitaju kao, to je to, kupio si prvi auto, ono. Ja kažem, pa dobro, šta, meni taj auto ne auto znači... Auto kao auto, ima 4 točka i... Tako je, znači, ono, to je opet, znači, ono, ta psihologija ljudi gdje oni moraju, znači, ono, bitno da je neki skup auto, ono, na šestan, jesno, zbog, gledaj, mogu si priuštiti to. Ja sam htio zbog svog komforta to napraviti. Znači, kupi si takav auto. Zašto, meni lijepo, unutra, ja se osjećam dobro, meni je bolo briga za druge. Znači, meni je bolo briga što ću reći, aha, gdje kupio BMW ili tako nešto. Ali jednostavno, ja mislim da je to taj razlog sam zato što ja nisam, ja ne gledam novac kao, ja gledam novac kao ovo je Red Bull, znači ono, ovo, to je nešto, to je neki novac, znači ono, šta meni taj novac znači, znači ono, bolno me briga za novac. I kad malo tako, ajmo reći, to je neku percepciju novca, financija općenito, tad tek možeš nešto napraviti. Pogotovo kada neko kaže, on je zaradio moju plaću, znači ono, Nemoj reći, on je zaradio moju plaću, nego reci kako on je zaradio moju plaću. Kako da ja zaradim svoju još dodatnu jednu plaću. Znaš, to. A ne ono kao, on je zaradio svoju plaću sa 20 godina, znaš. Ono, to je, znaš, jednostavno, kažem, psihologija ljudi jako, jako komplicirana stvar. Jednostavno, kada ti gledaš ono, ograničen si sa 1000 eura mjesečno, onda ćeš imati 1000 eura. Meni 1000 eura ne znači puno. Zašto jednostavno bolno briga za novac taj, znaš, ne znači mi za 1000 eura. Ja izađem van, ne znam, ono, stvarno, ja sam izlazio van, trošio sam velike novce na klubove, stvarno. Znaš, ono, ne znam, potrošim, jednu noć sam bio potrošio 1500 eura, znaš, ono, ode ovako. Pa ovako će ono, ali sutra ću i kao vrat tradu. Ali, jesi li ti kao ja, ono, u smislu što pričam, kao trošim novac zato što znam da ću ga sutra zaraditi, ili si ti kao ono, trošim novac jer briga me, kao ono, znaš. Pa, znaš šta, ja zarađujem novac, ja želim uživati u životu. Znaš ono, ne znam, danas sam ovdje, za 2 tjedna želim ići u Budimpeštu. Iću za 2 tjedna u Budimpeštu, bolno briga. Znaš ono, mogu, zašto ne bi išao? Znaš, mlad sam, kad ću ako nećeš sad? Tako, znaš ono, ako nađem neku ženu, znaš ono, pa ono, kako ću, znaš ono, mogu sa ženom, znaš ono, ali onda se ne mogu zabavljati, znaš ono, mogu, ono, idemo lagano i to je to. A nisi ti nešto gožena u zadnje vrijeme? Pa ne, znaš kako, pazi,
ja što se tiče samih žena, mogu ti reći ovako, ja kako izlazim van. Da? Izlazim van i uvijek se, ne znam, uzmem skupe boce. Da? Uzmem skupe boce, ono, nije sad da se nešto hvalim, tako nešto, ja jednostavno volim, volim ono, popit, ne znam, Grey Goose, Moet ili Chivas, znaš, ono, znaš, volim jednostavno. Voliš alkohol, zašto, da? Ne, stvarno, nisam pio nove godine. Od nove godine nisam pio, sad sam zadnje vrijeme nešto, zadnje, ne znam zašto, ali ono kao, zašto sam ono slupao auto, pa ono, ne treba mi vozačko, mislim, ne vozim, pa, ne vozim, pa ajde, mogu kao piti, ali, ali šta je problem, što ja izlazim samo po takvim mjestima, ne znam, po vam reći, znaš ono, lijepi kafići, lijepi klubovi, lijepi ovona, tako je, i znaš šta se dešava, ja ne znam, uzmem boce s prijateljima, ono, dolaze mi sure, ono, ili gledaju ili tako nešto, ja automatski znam da ona polupana pijanka tamo, sponzoruša, koju mogu odvesti kući i ono, i to je to, znaš ono, šta mi to znači u životu, znaš ono, mogu, haj, jedna, dvije, tri, nije bitno, ali znaš ono, ja kad nju pogledam, ono, ja se razmišljam, to mora biti mama jednog dana nekome. Da, znaš ono, kao šta će mi to porediti? Znaš ono, Bilo je situacija, znači ne znam, tipa ja pričam, uđem u šemu sa par cura, nije bitno, znači mi ih pričamo, znači ovo, jedna mi dođe, pa dobro, kao, okej, meni se sviđa i to, kao i tvoji pokloni. Rekao, kakvi pokloni, ljudi, znaš ono, ko ti rekao da ti uopće dobiju poklon, sad, mariš, i to je to, ode, no ja vam neću se više javiti. Onda druga, kao, pa da, pa mogli bi, kao, otići nekakav, ono, spa, nekakvi Hilton, ovo, ono, odvedeš me vamo tamo. Tako što ti, kao prvo ako ću odvesti, ja ću reći da ću odvesti, a ne da što ti mene tražiš, znaš ono, ja. Šta što ti mene imaš tražiš da ja tebe još da ja kao plaćam, kao odvedim, znaš ono, odmah znaš na čem si, ode još jedan. I takva je situacija bila stvarno ono, puno, jer jednostavno, kažem, ljudi jednostavno previše gledaju na taj novac i sve su, ono, doslovno su tone. Sve se vrti oko novčanice na kraju krajeva. Tako, znaš ono, i prevelika je ono, sotona ovdje, znaš ono, ja izlazim samo tamo gdje je Sodoma i Gomora, znaš ono, ja znam da je u klubu Sodoma i Gomora, znaš ono, idem na WC, oni tamo vuku, jel kako se zove, šta vuku već, šta se vuče, onda ovaj tamo, ne znam, u WC-u se sa curom jel šta rade, znaš ono, Sodoma i Gomora, znaš ono, i jednostavno to isto kažem, veliki problem danas. Kad vidiš takav način života, jer možeš sebi priuštiti takav način života, jel ti na neki način žao nečega? Kao što si tu, pa moraš osjetiti to. Znaš šta meni žao? Što nisam još proputovao više? Znači, nije ti 50 godina, da ti je 50, ali, pazi, da ne... Znači, ja sam imao takve prilike da ja putujem po svugdje. Znaš ono, ali kao, ne, ja volim se selo svoje malo i to je to, ne idem... Selo veselo. Da, znaš ono, neću ja, šta ću ja, znaš ono, nemam, ne znam šta se tam dešava, šta ću ja tam? I ovo, sad ono, kažem, skoro svaki vikend sam negdje drugdje, znaš ono. Ja, evo te, danas u Mostaru, idući tjedan, ko zna gdje si. Evo, sljedeći tjedan, okej, imam fešta obiteljsku, pa ne mogu nigdje, ali kažem, zvati jedan Budimpešta, pa gledam opet da idem kod Baklave i Krifa za Beograd, pa opet Sarajevo bih htio ići, znaš, pa bih htio ići, znaš, za Italiju. Znaš ono, sad kad imam priliku, znaš ono, sad sam tek skužio da, ono, da moram malo... Ono, živi život punim plućima, razumiješ, baš ali to. Kažem, nije sada, jednostavno, znaš, ja mislim da ja zaslužujem. Ne kao on, da mi neko drugi kaže ti Mihael zaslužiš, nego jednostavno ja mislim da ja sam sebi zaslužujem, to je to priuštiti, zašto ne. Tako je. Na neki način ono, to ti dođe kao neki odmor. Jer ono, razumiješ, tebi glava puca od posla. Da. Ti moraš u nekom trenutku reći, ej stani čovječ, okej, ja vodim posao, ja zarađujem, ja pravim pare, ja pomažem drugima da naprave pare. Ali u jednom trenutku moraš sebi uzeti odmor i reći, jer ti ako nemaš tog nekog psihičkog odmora i fizičkog, da. Tiš polut čovječ, tiš puknut kod kokica i šta džabe, onda ovaj što je platio vamo članarnu imaće lika koji je prolupo kod kokica. Da, je istina, Pa doslovno. Je istina, je. A kažem, ovo su neki poslovi, zato kad neko kaže kao od 8 do 4 sramote, ali nešto tako, ti ljudi su sretni. Mislim, možda nisu sretni, ajde. Znaš, neko je, neko nije, sve zavisi. Ja znam ljude koji tako radi, ja sam radi, ne znam, kažem, po bauštalama, ono, ja kad vidim nešto ono, oni popiju pivo, boli, briga, dođu kući, znaš ono, šta će jadni, ne znam, rade za 500 eura, ajmo reći ti ušero, nije bitno, svaki dan isto piva, i to je to, i oni su sretni, znaš ono, da. A znaš, onda, sam ja tu koji radim, ne znam, posle posla radim posao, posle tog posla radim još posao, jednostavno... Ljudi ne shvaćaju težinu tako online je, posla, da, to znači to. Svi misle kao, kao šta ti radiš, kao ono, ja sam, na primjer, tip tebe, znači, ja pogotovo ne izlazim, ja nikako, izlazim. Znači, baš ne izlazim, ono, ništa klubovi, ništa taj način, i ono, ja živim u svojoj sobi doslovno. Dom. I kad ti imaš tako, kad živiš u sobi, uzmeš laptop, samo ovaj rad, znači, samo čuješ kuckanje, vamo tamo, uđe ti neko, donese ti hranu, izađeš, odeš do WC-a, ako si još gladan, naručiš dostavu,
Najdalje što otiješ do trafike, ako ti treba nešto na to, i to je to. I onda nekad u tjednu izađeš ovako kad trebaš snimiti podcast, pazi, ne znaš treba izaći. Pazi, to je rob na kraju, da, mi ispadamo robovi, ne ovi što, znači, što rade od četvrtu do sedam. Jednostavno, ljudi ne razumiju, kažem, šta je to. Znači, ljudi ne razumiju šta je to. Ljudi jednostavno misle sad kao to je ono, ne znam, sad će oni raditi par sati i izgraditi nekakvu svoju zajednicu i to je to, boli briga, oni će sad lijepo, jel, zarađivati. Znači, moraju ljudi znati, ne znam, ja sam, lupam, nek što sam došao u Mostar, jedan dan, doručkovo, ne znam, u 9, ajmo reći, pojeo u 12, nešto više nisam niši, jel. Da. Znači, sam cijelo vrijeme, ja ću do namiče došao. Ono, na dva smo obraka bili, doslovno. Tako, no, tako je. I onda ljudi, a onda šta ljudi vide, ne znam, izlaženje, vide ovo gdje, kako ja, ovo, ono, što to je misle, samo jedna strana. Znaš, ono, svi misle, kao čovječe, kako on živi, ljudi ne razumiju kako je to zapravo. Ali to niko neće reći, Kad ti vidiš ovim... Ne želi pokvariti reputaciju. Tako je, znači, zato ja, ono, ja sam iskren, znaš, ono, ja ako se sviđam, nema veze, ako se sviđam, ako se ne sviđam, nema veze, neš mi ti plaćati račune, neš mi ti da stavljati kruh na stol, znaš, ono. Da. Ja ću ti samo, ako ti mogu kako pomoći, to je to. Sad dam neko tuđe mišljenje, znaš, boli me briga, znaš, za tuđe mišljenje, zašto ja tog mišljenja nemam ništa. Influenceri znam da jesu. A koliko ovako mentori, ovi i fake, i real, i sve, da, koliko zapravo fejkaju svoj život? U smislu, kao ono, pokazuju tu samo najbolju stranu svog života. A gle, pazi, ja ne pratim, amre, što se tiče kripta, ne pratim puno ljudi. Zato mislim, tipa, evo što se dešava, dolaze mi ljudi u grupu ili mi se javljaju kao, e, bio sam kod ovog i ovog, loši ovo, znaš, ja gledam, ko je to? Znaš, ono, ko je to sad? Znaš, ono, koliko sad ljudi u jedan put, znaš, ono, nešto se bavi kriptom ili ovo, ono, znaš, kao, ali evo, jednostavno, kažem, ne mogu govoriti za druge, jer kažem, znam da sam ja isto bio u ta četiri zida koji idiot izašao, ne znam, na biftek, jeo biftek, sliko ga, ali nisam sliko ono što sam bio u četiri zida, znaš, ono, nisam sliko ono, ti sam se znoju, ono, smrdim, ono, da, baš to nisam sliko, znaš, ono. Tako da, gle, jednostavno, ti ćeš uvijek stavljati ne ono najbolje, nikad ne loše, jednostavno nikad se ne želiš, normalna ljudska psihologija da ti ne želiš pokazivati lošu stranu sebe, nego ćeš ti uvijek najbolje. Nije bitno vezano za lifestyle, nego za bilo šta. Kad ješ upoznat sudu, neš reći, e, ne znam, ja sam, sad se ne mogu ničeg sjetiti, ali ono, ja, nego ćeš reći, e, pa da, pa ja volim davati ruže, ja volim biti našao i to. Razumiješ ako ćeš. Da. To je problem. Ali sad, influencera jako puno. Znači, on to. Gle, ti realno imaš influencera koji su bazirani na fake stvarima, znači na fake lifestyle-u, imaš jednostavno, a samo što to ljudi ne razumiju, znaš. Je li normalno danas fake lifestyle? Pa nije normalno, znači danas je normalno, to je zapravo, to je danas normalno, znaš, ono, to je danas normalno, ja, ali danas to okay. Da li je to moralno normalno? Tako je, to nije moralno normalno, znaš, nije nikako, ali jednostavno kažem, ne znam, evo, kako je rekao jedan reper, kako on ide, nekima su gilje čisti od obraza. Znaš, ono, neko da. Ima prljav obraz jako, a tene mu čist. Znaš, ono, ne, nego, neko ima tako prljav obraz da ga boli briga, da, što će da, on tebi sad reći, daj mi 50 evra, ja ću tebi nešto, i aj bok, znaš, uzmi 50 evra, znaš. Dok meni, tipa meni je bitno moj obraz, znači, evo, premjerno, kako se zove, znači, meni su NFT projekte, znači, ja, meni su jako puno, ne znam, nudili 2000 eura za story, za reklamu na storiju, 2000 eura su mi. A ono imaš oko 20.000 followera, da? Tako je. A zašto znaju da ja imam jako, jako zajednicu, znači da meni ljudi jako, jako vjeruju. I su oni mi rekli, gledaj ti Miha 2000 eura, sad, znači 24 story, 2000 eura, toliko, ja znam, pošto ja sam radio marketing, baka prase naplaćuje manje story, evo, to, ne znam da li ste to smijeli znati ili ne, ali dobro, nema veze, ajde, neće se valja ljutiti. Šta meni znači ti 2000 eura kad ću ja sebi obrazo isprljati? Da ja znam šta su NFT projekti, da oni mogu rog pulati i uzeti svima novac. Jel to vrijedi 2000 eura? Ne vrijedi. A dok neko će doći, ja sam radio marketing, znači ljudi bi prodali svoju mamu za 100 eura. Znači, svoju rodbinu bi prodali za 100 eura, znači koliko je to zapravo jadno. To su ljudi koji zapravo ne zarađuju taj novac da. I onda ono kao njima je 100 eura. Kad ti počneš zarađivati 100 eura dnevno, 100 eura na 10-20 minuta, vidiš da te 100 eura je ništa. Razumije, možda bahato zvuči od mene, možda od tebe, ali to je stvarno tako, znači zapravo ti 100 eura je ništa. Jer u današnjem vremenu dolaze neki novi klinci kojima je 300 eura u jednom danu bese smiješno. Da. Dok neko vamo, kad vidim baku,
znači koja radi za 300 eura, ili što je Leo spomnio, svoju baku koja radi za 300 eura, a mi uzimamo duplo više, to je ono haos, razumiješ, da, haos da. U tom smislu. I može zvučati bezobrazno, ali to je realno. Je. To je realno u 21. stoljeću. Da, kažem, da li to moralno nije, znaš. Jednostavno, ja mislim da, da novac jako, jako mijenja ljude, znaš. To je, novac je najprljavija stvar, znači ljudi ćete ono iza zbog novca. Aktualna tema, pogotovo u Hrvatskoj, eto ti si iz Hrvatske općenito, je bila, ne znam jesi gledao slučajno emisiju Provjereno. Jesam. Bila je znači reportaža u vezi Filipa Puljiževića, je li tako? Znači čovjek koji drži tu neku svoju 3D akademiju. Šta misliš o svemu tome, tom slučaju? Ja sam znao prije njega, to je prije tog emisije da on prevara. Mislim, prevara, zašto prevara? Sad smo pričali o tom obrazu. Znači ono što je napravio, on je napravio to da su... ja sam upao prije, ne znam, 3 godine takvu prevaru. Znači, ti sad on, ok, ja sam affiliate u tom projektu, projekt taj nije bitno, ja sad kažem, evo daj ti 200 eura, kao uđi taj projekt, ja ću raditi na tebi, ne znam, 10%, i kako se zove, ja tebi običavam brda i nebesa, jel? I šta se desilo? Desilo se to da je taj projekt prop. Ljudi su izgubili jako puno novaca. I on će sad reći šta je rekao, što kažem, da li je normalno? Nije normalno. Da li je moralno? Nije moralno. On je rekao, ja sam samo affiliate, ja sam vama rekao što se on ogradio, što je legalno, što je on napravio. On je rekao, ja sam vama rekao da to nije financijski savjet, da ćete vi možda izgubiti, možda nećete, ja ne mogu nikom garantirati ništa, ali su ljudi jednostavno, ali on je to kao, znaš ono kad potpisuješ ugovor sa vragom, sa bankom, pa kao one mala slova, to ti je to. Ali ova velika slova su bila, vi ćete dobiti to, imat ćete popust ovdje, dobit ćete ovo, znaš. I onda su ljudi napale na ovo, a ne na ova mala slova. Zašto ova mala slova, ma koga briga, kao neću ni čitati. I desilo se to da su ljudi izgubili jako puno novaca. Ali kako su došli do njega? Preko lifestyle-a. Znaš, preko lifestyle-a su došli do njega. Da. Vidjeli su, ne znam, Lambo, Vondo. Ali on se nekako čini, to pazi, sam pričao pazi, s Leom. Iz povjerljivih informacija znam da je on, sad je ovo smije reći. Smiješ reći, ali da, sve. Znači ja iz povjerljivih informacija znam da on stvarno prevara što se tog tiče svega. Totalno, trading da. Akademije. Da. Jer znaš iz kojeg razloga je meni? Mislim, sad će biti kao da te ovali... Ma naravno da neće, razumiješ. Mislim, ne može da si ti tek početnik i da si ti neko koji je tek počeo, ok, šta ti imaš priča po ima. Ali ti si neko koji ima status, reputitet i koji ima rezultate za sebe i naravno imaš pravo tako pričati. Ne prvenstveno jer ćeš ti njega ohakat. Ti ne radimo mi, ne pričamo mi zbog toga, nego pričamo da ne bi neko sutra nasio na foru na koju ljudi nasjedaju. Opet će sjesti, to je to, znaš, ne možeš ti... Ali ne možeš ti ljudima objasniti. Ali ja kažem, ja znam dečke koji su pričali s njim i preko pozve, sve to oni njih uvjeravaju, neke stvari ti dečke su njemu objasnili. Slušaj, ovo što ti radiš, to ti nije dobro, puknut će ti sve ovo ono. Kažem, ma ne ovo ono, kao. Ali on se ogradio, gledaj, realno, legalno, on nije kriv. Zašto on je samo onaj affiliate, onaj koji je radio marketing za taj projekt. Da. To ti isto bilo, ne znam. Sad Grapefruit, ovo da, što je bilo, evo, da, tipa to. Mi smo pričali o tome. Evo, Leo, da. Da. On je izgubio 7-8 tisuća eura na tome. Da. I to je to zapravo. Ja sam ti njemu rekao. I ja sam mu čak slao poruke, nego me ignorirao, debil, ne, mislio da sam glup. Znači, on ti, evo, ja, ko što ja i ti sjedimo, mi sjeli na kavi, Miha, što misliš o ovome? Znaš, nisam ja jedan put isto tako sjeo na takve stvari. Ja čim sam vidio dizajn, čim sam vidio firmu, ovo, ono, ja sam rekao, prijatelju moj, nemoj lagati. I sad Crnogorac je na Maldivima i brčka se i govori kako su ovi glupi što su to. Ha, gle, a legalno znači nije kriv, tako razumiješ? Je, tako je, to je ti isto sa Filipom bilo. Baš to. I sad ovo na kraju je nastavio skriptom, ali tako razumiješ. I foramo kao svaki, kao ono u smislu, svaki 5 dana kao popust na neki, razumiješ? A to je samo ono daj mi dođi da mi uđe član, brate moj. A nigdje rezultata, samo Lambo, pa, samo ono... Pa gle, sad da li ima rezultata, ne znam, da li ima ili nema, to sad ne mogu potvrditi, pošto kažem, ja ne pratim nikoga, ono što vezam, kažem, tu je stvarno još samo 3 osobe koje pratim na Instagramu općenicu za kripto, jer mene ne zanimaju naši drugi ljudi. Kažem, meni se javljaju ljudi, ovo je tu, je jako loš, ja želim kod tebe. Da. Ja ne znam te ljude koji se bave kriptom, velikanu, zašto da znam, da ih znam, naš ono, znamo bi da su oni legit i da je to. Ja znam samo naš ono. Da. Gle, možda mi se tu potkrada neki dobar, ali ja šta hoću reći ono, džabe ti teorija, znaš ono, džabe ti što znaš, znaš ono što ti znaš o kriptu ili nešto, znaš ono, ja tebe naučim kriptu za mjesec dana, džabe kad ti to, znaš i ti ne možeš percepciju tog kripta, način razmišljanja naučiti. Jednog tradera.
Tako je. A kako izgleda jedan dan jednog kripto tradera? Tebe, evo. Pa gle ovako, znači, kako ti ja radim? Znači, ja ti imam, vam reći, dvije vrste tradera, pošto sam upoznao jednog dečka, tj. Jednog lika, ne znam ime, ne znam ništa, koji ti meni daje neki, ajmo reći... Insider, jel? Pa da, ajmo reći insider, tako nešto. On mi pomaže vezano za nekakve tradove, a i nekako samostalno, kada samostalno tradem, ovako ti to izgleda. Znači, jednostavno, pazi, ja ti provodim jako puno vremena za laptopom, ali ne tradem. Znači, ne tradem ti ja cijelo vrijeme. Jednostavno, ti samo sjedem za laptopom i gledam graf. Imam svoju strategiju, ako ona nije prikazana na tom grafu trenutno, ja neću ulaziti u trade. Zašto? Jednostavno želim riskirati svoj novac, ja imam svoju strategiju koja se pokazala profitabilna. Jednostavno, ako dok se ne donese graf do savršenstva, neću. Ali ne je samo to ono kao dođem na graf, gledam graf, ja jako puno čitam. Znači, čitam o financijama, o dionicama. Dionice su isto jako bitne za kripto, znaš. Da. Znači, dionice su jako isto bitne za kripto i moraš gledati, znači, da ti je kripto samo kap u moru. Pogledaj, samo pogledaj koliko je u dionicama novaca, koliko je kripto. Znači moraš znati da svako svi ti ljudi koji su investitori, oni imaju financijskog savjetnika koji, ajmo reći, dođe sad jedan milijone i kažem, ja nemam vremena investirati, on će doći kod financijskog savjeta, da li ti želiš u kripto? On kaže, pa može. No. Onda će dio u kripto i dio će u dionice uložiti, tako? Da. Tako da čitam te neke isto pokrete tih velikih financijskih, jel, savjetnika, ulagača, znači više ajmo reći gledati. Bitno je sebe obrazovati. Tako, imaš znači fundamentalnu tehničku analizu, znači tu tehnička analiza ti je ono, ne znam, od support linija trebalo bi se odbiti, što veći retest, već šansa da će otići ili gore i tak neke stvari. Ali samo vezano za trade, sami gledam, dosta gledam financije na svijetu kad bi ulazio na trade. Kažem ti, pa evo ne znam, imaš vijest, kamatne stope. Sad utrak u 6 sati navečer će, ne znam, banka ono objaviti kamatne stope, da li će ići gore ili dole. To ti je, ne znam, kada oni objave da će, ne znam, ići gore, ti ne znam, ono, to je lošije, ti ideš shortaš, znači ti ideš da će se, ti automatski znaš da će sve padati. Tak neke, znaš, neke stvari bitne na, ali kažem, evo tu je ta tehnička analiza koja jednostavno isto pomaže, to je samo nekakav dodatak. Isto tako, znaš, ono, tipa imaš indikatore da li je neka valuta oversold ili da li je jako puno kupljena, jako puno prodana. I tu isto gledaš na ljudsku psihologiju, znači ako je nešto jako puno prodano, misliš da će ići još dole, ali znaš, i tak, neke indikatore koji koristim jednostavno pomažu samo, ali... Koji ti je najveći profit u tradu, a koji najmanji da si izgubio? A dobro, ne možeš izgubiti više od 100%, ajmo reći u jednom tradu, pošto imaš spot, imaš futures. Futures ti je kada ti jednostavno, kada tradeš sa leverageom i kad zapravo ti ideš, kažeš da li će ići gore ili dole. Da. E, i tu nemaš više od 100% izgubiti, znaš, ali može... Ne znam da se smije jer je izgubio to 100%, pa zato... Pa dobro, ja sam isto, nije to problem. Vidim, znaš, dobro je izgubiti, znaš, što uvijek kad napraviš, kad izgubiš, gledaš gdje si pogriješio. Ja, znaš, mislim, budala si jako opet ponoviš isto, naravno. Pa nije budala, jer kažem, market je, znači, normalno da ti imaš ljude koji upravljaju marketom. Znači, ja sam niko je ništa, ti si niko je ništa, svi smo mi niko je ništa ako nemaš novac. I oni, znači, ne bi vjerovao kako se to... Ovo je, evo, ja sam čovjek s kojim sam dobar, koji ima milijone, to sam reći takozvani bailovi, on meni javlja, Miha, ja ću kupiti ovo. On zove Koreju, Koreja dogovara sa tim ljudima koji imaju novaca, da će on isto kupiti i u istom trenutku svi kupe. Znaš ono, ne bi vjerovao koje su to manipulacije. A, lino, no. Da, mislim, nije to lino, ali hoću reći, prevelike su manipulacije, pogotovo u kriptu, gdje ti legalno da ti radiš takve stvari, dok tipa, ne znam, na Wall Streetu ti je, gledao si Vuk's Wall Street, znaš, tako je. To je jako ilegalno i ljudi, masa ljudi zbog takvih stvari završilo zatvor. Volio biti ikad broker? Ne. Uložite taj način života ne, isti. Ne, to je ono, znaš, A kad pogledaš onaj Wolf of Wall Street, znači, ja se naložim, napali, izašao bi sad vani, znači, izađem ovako vani, pomislim da sam ne znam ja šta, doslovno, znači, evo, polom mikrofon od uzbuđenja. Je, znaš ono kako se, to sve lijepo izgleda, ja mislim, ali... Ali ništa u realnosti nije. Znači, ti moraš tuđim novicima, znaš, ono, upravljati, znaš, tuđi novac nije tvoj, ne znaš kako će reagirati, znaš, ono, drugo na to, jednostavno, ali...
kažem, ne bi vjerovao kako, šta se sve radi, kakve manipulacije na tržištu radi i jednostavno je to tako. I, znaš, svako gleda sebe i normalno da, da svako gleda da, da on zaradi više. Jel se ikad desilo da odeš u klub, noćni život, ovako nešto i da moraš sa sobom gledat tradeove da odradiš neki trade? Šta se da priča? A ne znam, tipa, desilo se, ne znam, tipa, desilo se to, ne znam, odem van i zaradim x i y, nije bitno, ajmo reći lupam 200 eura i šta se desi, odmah prebacim na kartu, na to ću mi se boci. Odmah obranem duru. A da, znaš, a dobro, mislim, jednostavno... Znači, tradeš meč, ove meč, ja on nisam sam je uvijek, znači, tradeš zapravo i kad si vani, znači, ne da ti ni tu mira. A da, da, bilo je, znaš ono, ali nije to, znaš ono, nije to za pohvalu. Pa nije. Zašto ja nisam ono, znaš ono, di, živiš, ali ne živiš. Bićeš budala, znaš ono, ide van, zabavlja se za nekakve uspomene u životu, ja debil, u klubu s mobitelom, znaš ono, šta je mi je, znaš ono, koji sam ja debil, znaš, Nije to zdravo, jednostavno ti si društveno biće, znači čovjek je društveno biće, mi se moramo družiti. A za pohvalu, ova 2-3 dana nisi toliko bio na mobitelu, jesi bio možda na laptopu, pazi, ali nisi, mene ste odvikavali od mobitela. Je. Zato što, znači pokušavam se, ali ja sam sad, ne znam koliko ste vi bili odsutni, ja sam cijelo vrijeme odgovarao ljudima na poruku, ja nisam stigao svim ljudima odgovarati na poruku. Znači ja sam odgovorio na Telegram, na jednom profilu, a za zahtjeve na drugom profilu nisam stigao i na zahtjeve na poruke nisam stigao. Koliko trenutno tvoja grupa broji članova? E, ne bi o tome. Znači, ne bi pričao koliko zapravo da, ljudi zašto će ljudi, kako se reći, aha, on zrađe... Aha, on toliko. Mislim, možda i čak privatnije da ostane. Trenutno, znači, imaš dva mentorshipa, jel tako? Tako misliš. Imaš jednu kao edukaciju, da, drugo je za signale, jel tako? Da, to nije edukacija. Gledaj, ta moja grupa gdje ja šaljem ono, znači ja samo šaljem ono što ja trgujem. Znači tu su i te insiders, znači ja tipa kažem, ljudi, evo sad će ovi dečki pumpati ovaj coin, kad mi jave ja ću vam dati informaciju, to je to. Da. Znači, ovi ljudi jednostavno ulaže. Jel više ljudi koristi trenutno edukaciju da te krenu učiti ili više ne, koriste signale? Ne, zašto jednostavno ne možeš ti, zašto svako želi brzo lovu, znači ja. Svako želi lovu, znači niko ne želi učiti. I ono zalete se kao ovo je ovliko, da, ovo je ali ovliko. Pazi, kažem, zadnjih mjesec dana nijedan trade nije pao, znači ljudi zarađuju, ali ja, meni bi bilo draže da ljudi nauče zašto su oni zaradili, a ne zašto sam ja poslao, znači. Znaš, zašto ti ćeš reći, aha, meni je Miha naučio, ja evo, sam si kupio ove sat ili ovo, zašto me on naučio, kako da. I šta. Ali, dok on kaže, ja sam zaradio što sam bio 2 minute na mobitelu, što me poslao potku, ja sam, boli me briga, vidi budale, znaš ono, to radi, cijena je 30 eura. Za 30 eura sam ja, znaš ono, danas sam dečka ubacio u grupu, bilo je 2 trejda, u jednom je bilo 20%, u drugom je bilo 30, neko je 35, zavisi u kojem trenutku, i dečko je isplatio grupu u jednom danu. Znaš ono, uložio 100 eura i on je zaradio, ajme reći, 50 eura. U jednom danu isplatio grupu, znaš, 30 eura je smjesna. Ali ono, znaš ono, šta njega boli briga, on je ukucao nešto i on ne zna šta je napravio, ali da. Meni bi više bilo draže da ja tebi mogu naučiti i ti dođeš kod prijatelja, ja sam zbog Mihe kupio ovaj sat, ja sam zbog Mihe odveo, ne znam, mamu i tatu na večeru, da što me naučio da ja zaradim, znaš ono, to bi mi bilo draže. I onda mi je draže kada mi se ljudi jave, meni je prijatelj rekao da si ti zapravo dobro, da si ga naučio, znaš, to mi puno više znači, puno veća motivacija i kaže, kao ono, mogu ja kopirati tvoje signale. Hoćemo spomenuti, kad smo već do ovoga došli, da spomenu onu priču kako je malac preko tvoje grupe zgrnuo 40.000 eura. Kako se da, to desilo? Da, mislim, ja nisam ni znao, znači ja nisam znao s koliko mom, ja ne znam koliko si jak zapravo. Ne, man, nisam ja jak, znači ono, ja ne želim sebe uzdizat, znači ono, ja sam dečko koji boli me briga, ja sam želim, znači ono, raditi što radim i to je to, znači ono, ali, nisam znao, znači ja ne znam koliko ljudi ulažu u toj mojoj grupi, ja ne znam koliko oni ulažu, znači oni meni samo šalju, ne znam, me danas radio toliko ili sam danas napravio toliko profita, jel, u postocima. Ali dečko meni šalje, znači ja nisam mogu vjerovati, dečko meni šalje screen i lako profit na Bitcoin trade, tu sam napravio 113%, to je bio malo duži trade, ne znam, dan i po, tako nešto, i on meni šalje screen i kao 40, ne znam, 37.000 dolara. Rekao, molim, pa da, kao tata se bavi s tim, pa mi je dao jedan account, poslao mi je ono, kao tata je kao rekao da se igram s tim, pa sam ja vidio tebe, pa ja sam rekao, pošto ono, kao, zašto bi se ja sam igrao, bolje da tebe pratim. I ono, kao, zdravi, 7.000 dolara. Ono što ono, vatim. I ovo nije laž, to je najjače, da. Znači sam nije laž. I onda sutradan sam imao još jedan trade, a dečko ima 17 godina, ide u školu. I on je u školi zaradio još 3.700 dolara. Sutradan. Da. I onda ste njegovi zvali. Da, kao, htio me tata upoznat, ovo ono, ali, ono, znaš, kako se zove, treba biti sad s njim upoznat, ali, znaš, To je stvarno kad
to je stvarno neki poseban osjećaj kad ti tako pomogneš nekome, razumiješ, znači baš ono, nešto mislim, specijalno, razumiješ, više nego te pare što dobiješ. Da, mislim, kažem, ja evo, on kao me rekao, ono, kao tata ti kao želio poznat, ono, znaš, ono, sad zamisli da ti sin, znaš, kaže, čovječe, znaš, ono, 40.000 dolara, znaš, ono, sin je 17 godina, nema pojma o životu, ja sam 17 godina, i nema pojma, kao što tražiš 40.000 dolara. To je baš nešto ono što se... Da, a kažem, to je stvarno ono, lijepa priča gdje stvarno ja volim stvarno pomoći ljudima. Mislim, kažem, evo, nije ovo, znaš, ono, volio bi da ovo ne spominja, znaš, ono, ja isto uvijek i na ulici, znaš, ono, jednostavno, znaš, žao mi je vidjeti ljude koji su, znaš, ono, glupo reći jadni, znaš, ali... Oskudni trenutno. Da, znaš, ono, ja uvijek, znaš, ono, volim dati, uvijek ostane bakšiš i uvijek sam, znaš, ono, uvijek pomoć, pogotovo... Prizema kultura. Znači, ovako, ako ti, ne znam, ja sam u kafiću, u restoranu, znači, ne znam, ja u restoranu, evo, u Zagrebu, neću ga sad reklamirati, ali, ono, volim tamo otići, ono, ovako, na plato, ćevape, vama tamo, i konobar dolazi, znaš, stalno, ili sve dobro, pa kako si, hoćeš jednu čašicu, ono, znaš, normalno ću ja ostaviti, ne znam, bakšiš. Zašto ja se osjećam ugodno, ja se osjećam kod kuće. A ne, kad negdje dođem, znaš, ono, pa sad kao, evo ti, nati, ono, znaš, ono, nati. No, ajde, samo skače mi se samo, znaš, ono, ja volim kako, i uvijek ću pomoći svakome, svakom ću, znaš, ono, ostaviti, nije nikakav problem, znaš, ja jednostavno, taj meni novac ne znači ništa, ja znam da sam ja sposoban napraviti novac, ne znam šta desi, ja ću ga opet napraviti. Neću ići u točnu brojku, ali težak si peterocifreno, je li tako? Pa da. Donekle? Da. Znači, kad se zbroji sve vamo, da. Zapravo, kakav je osjećaj imati peterocifrenu cifru? U svom novčaniku na kraju krajeva, to je tvoj da. Novčanik, kripto novčanik. Pa nije isto samo kripto, znaš, ono, ja stvarno se bavim svim svačim, znaš, ono, znaš, ja što više, ja gledam uvijek što više biznisa da napravim, ne znam, kupio sam projekt sad, projekt, evo reću, jedan na stranom tržištu 2.500 € sam dao, nije mi se još isplatio, ali ne znam, mjesečno bude, znaš, ono, 1.000 € Našao sam, ali nije mi se još isplatio, ali ja sam ono našao napred, kupio sam ga zato što za 5 mjeseci ću ja imati našao profita i to našao i kom to mi konstantno, i što našao napravim, zaposlim nekoga, radi, to je to, tvoje, ne znam, 20%, 30% nije bitno, 50% zavisi koliko pravi profita, a i koliko je težak posao, našao, normalno, ako nešto teže, gdje ti trebaš više biti, normalno ćeš da cijent više svog tako. Radnika, naravno. Ali meni ja imam tu priliv i to je to, našao, jedan priliv. A kakav je ošće, ne znam, našao, meni to ne znači puno. Da. A kako te ljudi gledaju? Ono, kao jel te gledaju, kao on se ima par, ajmo ga iskoristiti ili šta? Znaš kao, ja, mene je teško iskoristiti, znaš ono, ja sam ti ono, nemaš ti mene sad doći prevariti, stvarno, nemaš, znaš ono, jako dobro čitam ljude, znaš ono, jako dobro čitam ljude i ne možeš me baš prevariti, jer ono, znaš... To je bitna stavka, čitat ljude, jako. Kako je mogla, znaš, dosta ljudi misle da sam ja našao umišljen, znaš, dosta ljudi, mislim, to mi to govori. To sam mislio prvi put kad sam napisao s tobom poruku, kontam, čovječ, ovaj sad kao ono, znaš, kripto, nešto, da. I sad će on kao pomeni ono nešto, haj brate, znaš, ali stvarno, kad sam došao ovdje, kad došao ovdje, kad sam pružio ruku, kao sam rekao, brate, čovjek prizeman, kulturan, da. Pričat, možeš s njim o svemu, brate, da. O životu, o kripto, bilo čemu, to je ta bitna stavka. Da, i pazi, ne znam, tipa, dosta, znaš, no, tipa sad neka cura sad ono, kao rekla, kao, pa ja sam mislio da si ti kao ono, umišljen. A dobro, znaš, ono, jednostavno ljudi imaju tako mišljenje, ali... Okej, okay, sve se mijenja. Da, da ali ne, stvarno, znaš, ono, ja sam uvijek za zanči. Samo da se daj da se ono, da bude što veselije, jer jednostavno... Da smo živi, zdravi tako, i još svega, godina sto i bit će svega, znači, tako, zato i kažem, ono, ta neka, koliko ja imam novaca, koliko nemam novaca, da li ljudi kao, znaš, mogu ljudi gledati na mene kao, ej, idem ja sad s Mihaelom, bit dobar, znaš. Ja, znaš, ono, džabe si ti dobar sa mnom, ako ja, znaš... Ako ja nisam dobar s tobom. Znaš, ono, ja imam sve svoje prijatelje i koje ja cijenim, ja znam da oni mene ne gledaju, znaš, ono, znaš, nikad me nisu ni gledali, znaš, ja uvijek, znaš, ono, znaš, ono, ja jednostavno znam da ako ja sad uvedem, ne znam, nekak nove ljude u svoj život, da će to biti zbog tak nekih stvari, zbog koristi. Ali ja sam, znaš, ono, imam te svoje dječke, znači mi doslovno, smo, znaš ono, izgledali smo ono, siromašno najgore, znaš ono, vozili smo se ne znam kakvim autima, a boli me briga, znaš ono. Ono, lijepo nam je. A šta me boli, bitno da sam ja sretan, znaš ono, bitno da sam ja sretan. To jesi ti sad sretan trenutno? A joj, teško je, ne znam, šta bi ti odgovorio. Pa, šta bi ovako, sad kad bi te neko na ulici, a evo ja prvi u podcastu pitao, je li Mihael sretan sa svojim životom trenutno? Ali realno, iskreno, nema šta lagati. Ne, zašto, nisam. Zato što želim sve, i sve želim. Gladan si, jel? Da, gladan sam uspjeha. Znaš, mislim, da li sam sretan, znaš, ja nisam sretan, ja sam zahvalan Bogu, to je to.
Znaš, ja jednostavno znam da ja nisam sretan, mislim sretan, kažem. Ja znam da ja nisam, ono, zbog toga sretan, zato što ja previše, znaš, ono, previše radim i previše ovo, ono, znaš, jednostavno, znaš, ne možeš ti toliko biti sretan kad ti radiš, ne znam, 12 sati dnevno. Da. Znaš, tebi taj posao oduzima sreću. Da. Ali da li ja to volim, znaš, ja volim raditi. Ja to volim, je bitno, znaš, mislim da je to bitnije nego... Da. Ali sam zahvalan Bogu na svemu, znaš, ono, zahvalan sam Bogu i bila je moja prometna gdje sad možemo... Ajmo doći do te teme, da. Šta se desilo, kako je došlo do te prometne? Pa ništa, ono, ja sam ono, dan prije vozio 12 sati, ono, išao sam nešto na more, ovo, ono, i to ako idem ja doma i bilo, i pazi sad, znači, pazi, samo me Bog spasio, nije bitno koji, jedan je Bog, on me spasio, idem doma, vozim se iz grada u Sisku i idem na benzinsku. O, uvijek poslije grada smo ošli na benzinsku, popijemo kavicu, popijemo neki sok i to je to. I vozim se iza policije. Policija naglo po kočnici, ja naglo po kočnici, izleti taj list, tako nešto izletilo. I tu skoro imao sudar s policijom, čovječe. Pazi, s policijom skoro imao sudar. Dobro, ok, opet po gasu, idemo mi, normalno ja idem odvesti prijatelja kući, idem ja kući, jel, ostajem njega, idem ja kući. Ispred jedne kafića, meni opet izlazi životinja. Aj pazi, drugi put. Ali dobro, tako, mislim, ono, tad nisam ni kočan, nije bila veća udaljenost. Idem ja kući, kilometar od kuće, ovako jedan zavoj, ali ovako fini, znaš, ono, asfalt ovako glatak, tamo još izlaze cisterne, ovo ono, sve još kišica bila neka mala, i sve bilo sklizavo, tog ulja i ovo ono, i ništa. Šta se desilo? Desilo se to... Ja ovako, znaš, ono, normalno vozim naš BMW seljačina s jednom rukom, ono, nešto ja ovako, znaš, ono, držim ovo, ono, i izlati životinja, ja, znaš, ono, kontra, znaš, ono, reakcija, milisekunda, znaš, ono, kako životinja ide ovako, ja ću, da ću ovako lijevo, znači ovo napravim ovako lijevo, i kako sam, da ću pogoditi rezol, idem ga vratiti nazad, i tu kad me zanijelo, ma ništa nisam mogao. Tu onda sam, ne znam. Šta ti je prošlo kroz glavu tada? O, sve, cijelo život. Najviše mi obitelj i ono što čim žalim, ono. Prema ljudima, ono, šta, zašto, ono, tipa, loše stvari što sam napravio u životu. Jesi ono. Mislio da je gotovo tu, nije? Da, jesam. Zašto to? Rekao si da si ti šanse da preživiš 50-50, ono. To je policija rekla. Da. To je policija rekla, da. Da bilo, znači, kažem, nije moguće da je tu bilo, ono, to je to, ono, bio je tu neki veliki faktor. Što su me tri puta izletili životinje, što mi se nisu na BMW-u 2015. godište otvorili zračni jastuci, pazi, ni bočni, ni prednji, a da su se otvorili, sad bi bio mrtav. Da. Znači, ono, znam što je. A pazi, ali znaš ono, i šta da sad kažem? Znaš ono? Kao to nije čudo. A malo prije, kao pričam s Leom i kaže Leo, kao ja ga pitam, je li bitna vjera? Kaže on, bitna je vjera, ali vjera u sebe. Nije bitna kao vjera u Boga, kao ono, možemo staviti sporedno. Pazi, a znam sad te kontradiktornosti. Gledaj, ja sam vjernik i, znaš ono, danas je sramota biti vjernik. Da. Znaš, danas je sramota, ja volim, znaš ono, tipa ja ne idem u crkvu, ali se molim. Znaš ono, jednostavno, molim se. Naš, sebi za dušu, svojima tako je, i tako. Tako. Ja sam se onda osjećam tu neku satisfakciju, ono, miran sam u sebi onda kad se, znaš. Mislim, nije sada to nešto kao za pohvaliti ili za nešto, jednostavno sam takav i to je to, znaš. Znam da nešto iznad nas postoji, ja vjerujem u to da nešto iznad nas postoji. Šta je to nešto je. Neko oko. Šta kažeš? Neko oko, kao što bih rekao. Da, na vrhu piramide. Ali jednostavno, ja mislim da nismo mi tu ono stvoreni da ono slučajno, znaš. Da. Jednostavno, ja mislim sve da mi ima svoje zašto. Ja mislim da kažem, ova prometna mi je, znaš koliko mi je pomogla ova prometna. Pazi. Znači, auto je bio ono totalka, znači sve slomljeno, znači ja sam završio, okrenuo se 180. Ovak sam završio, staklo po meni, i najviše što mi je žao je to što ja nisam pognao, znači sve kad se to desilo, znači kad sam ono auto, a na radiju, ne znam šta je bilo, mislim, žala je buba, tako nešto. I najviše mi žao što ja nisam, znači ja kad sam to desilo, ja sad kopča nisam sebe ni pogledao. Znači meni je bilo, i to se nikad neću oprostiti, meni je bilo na pameti šta ću ja drugim reći, kako će reći da sam ja slupao auto. Znači ono, to mi je najviše žao. Kao šta će selo reći. Da, točno to, znači ono. Kao šta, kako da kažem svojima, znači, kako da kažem da sam nastupao. Bitno je da si živ, čovječe. A pazi, ja izlazim iz auta, znači mogu sam biti slomljen, ja izlazim ovako gore iz auta, penjem se po onom, znaš kako BMW ima ono kao otok, jel, penjem se po tome, penjem se po svemu, izlazim gore, ono stakla svuda gdje hoćeš, znaš ono stvari gdje hoćeš, po svuda, po autu. I ja,
No, izlazim, nisam ja sebe ni pogledao. I policija mene pita, kako sam ja, to je, da, sam da znate, to je bilo 5 metra ispred policijske postaje, ono, debil. Znači, 5 metra ispred policijskog ulaza, ekipa pila kavu, pušila cigaru, kako se zove. I malo, mali se prevrnu. Da. I dobro, i što je problem, što ja sam sebe pogledao tek kad me pitala policija, da sam dobro. Znaš. No, uopće ne brineš za sebe. Ali dobro, oni kažu da je to normalno, da je to šok i, znaš, šok je veliki, kažem. Ja samo kada sam znao da ću izletiti, ja sam zatvorio oči i tu kroz glavu mi je prošlo obitelj, ono, prijatelji neki. Cijeli život. Da. Bi li volio sad da možeš otići u kino i pogledat čitav svoj život? Pa ne znam. Bi li te bilo strah? Pa kako misliš? U smislu sve scene, sve dobre, loše, svi dobri i pozitivni trenuci, loši, sve ono što je činilo tvoj život. Pa ne znam, znaš kako. Kao Mihajla. Nije da sam ja sad nešto, ajmo reći, bio zločist ili tako nešto, znaš. Ja jednostavno... Uopće je to život kao život? Pa ne znam, ne bi. Bilo te bilo strah možda u svijetu? Pa ne, znaš kako, ne bi, mislim, mene zanima život prije, stvarno, znaš ono. Znači, ja nemam dovoljno, baš dobro pamćenje, ja sam gledam napred, znači ja uvijek idem samo napred i to je to. Znaš, ja ne sad, šta meni, to ti je, okej, okay. uvijek mi je, znaš ono, jedino, ok, neke stvari u životu si neću prošli, znaš što sam napravio, prema kome sam bio dobar, znaš ono, normalno, znaš, za neke, ali, znaš ono, samo gledam naprijed da mi bude što bolje, da se napravim što bolje život, a ovo iža što se desilo, stoji to, ne mogu ja promijeniti. Bilo to. Prošlo. Da. Mislim, hoćeš moći za, ne znam, 10, 20, 30 godina reći... Ko znači da bi živio do tada? Pa da, ali u smislu, hoćeš moći reći, ja sam živio ovaj život punim plućima. Pa teško je, znaš što je teško. Znaš, i da ti kažem, to pokušavam. Mislim, ja sad ću tek 21 godinu, realno, znaš, ono, još sam mlad, balavac, tako, balavac, znaš, ono, balavac sam, šta ja sa 21 godinu, znaš, ono, šta sam preživio, znaš, ali... Kao ono, ja 17 i 21, ono. Da, znaš, ono, šta ja mogu sad reći o životu, znaš, ono, kad ja tek imam, znaš, ono, ja tu pričam o životu, a imam sad ću 21 godinu. Ali da, jednostavno, za sad imam lijepi trenutak, ali ja mislim da mi je život baš patio zbog posla. Ali to je da. To, znaš ono, to je to što ljudi ne žele svoj riskirati, znaš ono, to je to, jer su ljudi ne žele riskirati svoj život za nešto više, znaš ono, on će rađe otići. Žive u komfort zonu. Kažem, tako je, znači moji prijatelji koliko su se masu puta ljutili zbog mene što ja nisam izašao s njima u klub ili vani ili nije bitno. Jednostavno se ljutili, zašto on kaže, pa ajde Mihael, znaš, ali ja, ne, ja ću biti za laptopom i to je to. Nadam se da će ti lijepi trenuci života ostati ovdje u Mostaru. E, baš mi Mostar mi se baš sviđa. Je. Jeli? Volio bi opet doći, da. Obavezno, to je svakako. Ne znam, ali ne s Leom, znaš, on, barem s nekom sudom, a ne da, s Leom. Da, ono, kao dođeš idući put kod mene, da, kao ugasnim te sam ženom. Ne, znaš ono. A ne, nadam se da neće toliko vremena proći, kao ono, da, znaš. Pa ne, znaš kako, sad mi žao što nemam auto, što ne mogu, znaš ono, dolaziti. To sigurno da morate doći, ljeto je dugo. Vremena ima, posla će biti. Ali da, kažem, volio bi naš ono sudom nekom doći, naš ono kad neka... Ali ovo je stvarno romantičan grad. E, ba, dobro, yeah. Da, sad je romantičan, ne znam, ali baš mi se sviđa grad kao grad, baš mi ono... Vidimo duševnim starim mostom. Da, baš mi. Znaš više nego ja. A ne, znaš kao naš mi, ono, još kako se zove, Klinska kaće, ono što, ono baš... Ono, ali ono je vama bio pojam, razumiješ? Da. Mislim, ono je nama standardno. Ali onaj... Pa što nije mi žao što sam platio, znaš ono... Pa ono, mislim, znam... Realno ti trebaš skočiti onoga, da. Trebaš skočiti zbog 70 maraka je skočio, znaš ono, koliko ti muda moraš imati, znaš ja... 35 eura ako ne znam. Da, ja pogledam dole, ja se ne mogu nagnuti. 3 dana ne možeš spavati. Doslovno, znaš, ja gledam, je li normalno, znaš ono, a on ide 19 godina, skaka s moste. I jučer mi kao dolazimo, ono, završilo to sve i kao ono... Pita Lea kao koliko, kao ti imaš 19 godina, da. A ti kao 13 imaš godina, da, on tebi govori kao imaš 13 godina, da. Kao pomladio te. I ona je tamo, vidi, koliko ima kao onaj momak, kao 19 godina, kao čovječe mi sudaramo po glavama, šta mi radimo, brate ovaj skače sad 20 metara. Halo čovječe, ono, a mi ovdje... Mora biti. Znači ja sam skočio s 10 metara i bolje, znači ja sam se, mislim dobra, to sam skočio, jedva sam skočio s 10 metara, sve pretrano u meni. Slobodan pad. Ovaj čovječe skače, ja gledam dole, gdje je kraj, ono. Jel bio pogotovo, slobodan pad? Vidim ono kako brza voda ide, nije normalno čovječe. Da. Što je, Neretva, eno, rekao ti je čovjek, to sam ti ja rekao, najhladnija rijeka na svijetu. A bi volio pecat, tu. Pecat. Da, dobro, nije, ovdje ne, ali možda u mjestu koji se ja živim. Vidio sam na pecaku starog mosta jučer. Ima ljudi. Ja, ja sam Melena, bavim ribolovom i to sve. O, volim pecat. Ali to ti je baš za dušu. Da. Tipo, znaš, koliko sam puta znao ići kampirat sam ili s friendovima. Znači, nema signala, boli me briga, samo daj vatre, daj nekako basit čevapa, baci štapove, to je to. Znaš, da, ono, to je lijepo. Volim, znaš, što više trenutaka, tipa, evo, kažem, znaš, sad pazi koliko je to. Znači, ja sam u hotelu. Ja u hotelu se da uživam, ja moram raditi. Znaš. Da.
sad ćeš ti s nama na bazen. Pa da, znaš ono, ja mogu i raditi dok ste vi na bazenu, znaš ono. Bukvalno, ali nećeš, znači nećeš ti da radiš, razumiješ, znači još si dan ovdje, moraš da se odmoriti i onda... Tako da pokušavam, znaš ono, pokušavam što više tak nekih trenutaka da se maknem od posla, znaš, u životu. Zato kažem, volio bi putovati, volio bi putovati. Nadam, bit će prilika, u svakom slučaju, ono, to svakako. Nadam se da ti je lijepo u hotelu, da se smjestio lijepo sa... Hotel svaka časte, hvala, znači hotel je... Perfektan. Bio sam puno hotela, ovo isto kažem, i jedan od boljih. Pogotovo što je onako lijepo, stvarno sve lijepo uređeno. Nadam se da je sve bilo lijepo i onako na mjestu. Yeah. Hvala ti što si odvojio vremena da dođeš i ostaviš posao uvijek, sa strane. Da zapravo 10 sati nezgodnog puta proputuješ u autobusu. Nadam se da vam je bilo ugodno u ovome studiju. Nadam se da se ti kao osoba lijepo osjećaš u Mostaru i da će nam doći opet ponovo. U današnjoj 6. epizodi gost je bio Mihajl Pavelin. Momak od kojeg možete puno toga naučiti. Nadam se da će mlađe generacije biti pametne i saslušati ovaj podcast. Možete nas slušati na svim online platformama poput Deezera, Spotify-a, Soundclouda i naravno gledati nas na YouTube, podržati, lajkat. Hvala također našim današnjim sponzorima, hotelu Mepas, koji se ovako pobrne lijepo za naše goste, da im bude lijepo i da uživaju u Mostaru. Želim se hvaliti također i generalnom sponzoru Red Bullu, koji naše goste drži budnima, jer ipak ste imali dug put i ne možete se odmoriti nikako. A ti znam da jako voliš Red Bull pit. Ono, to si mi rekao, kao ako ima Red Bulla, eto mene vamo. Također i butiku Close.ba, koji je tu sa nama odnedavno. Tako da eto ljudi, nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi. Lajkajte, šerajte, subscribeajte. Imat ćete sve informacije, linkove u opisu. Do iduće epizode, čeka vas još jači gosti, još bolje epizode. Do tada, čao, veliki pozdrav. Pozdrav ljudi.